Только нема мене тот и тот. Sad ćemo ja pasti da mi kreće. E tako. Samo da još zaustavimo ove streamove i ja sam spreman. Mikrofon test dobro radi, ne ide u crveno, nije tiho. Nije tiho. Ekstra. Dobro. Mi jasno što ovaj stream ne ide na Twitch. Pa na Twitchu je kasnije krene nego na YouTube. Na YouTube je krene. Sad ću ti ja reći, jes. Da. Ovdje je krenuo. Na Twitchu mi još nije krenuo. Pa uvek kasnije, jedno od 20-30 sekundi, ali je brži video. A je, sad kad sam refreshirao. I ti ga refreshao, ide. It's going, okay. Moram ga stumbling da promijenim. Šta ćemo staviti, koji slikic? Pozdrav Japex, pozdrav svima. Spremi. Eto ga. Hoćemo na Facebooku objaviti, nisam 100 godina objavio na Facebooku jedan live čisto za jebance. Da li je pao pre neki dan, a? Ko? I Facebook, i Messenger, i Instagram, sve je palo čovječ. Trebalo je tako i ostati. To što kažeš. Ajde. Samo da uključim ove. Tako. Jess Tomcat, pozdrav svima na YouTube-u, pozdrav svima na Twitch-u. Pozdrav još jednom svima, evo samo da ja objavio sam, to je to. Ajmo. Sloba, ja sam Neo 1, jesi rekao Neo 1, jesi? Da, ja sam uvek Neo 1. Ko bi rekao, šta ćemo igrat? Ko bi rekao, šta bih igrat? On je zadnje što je grindo, ja mislim da je sedmica ili osmica bio. Sedmica nekada, pa da. Imam li ja što prešao je na osmicu, uzao je osmicu. Dobro večer, Vladica, Japex, di si Tomcat, pozdrav, di si Jada, dobro večer, pozdrav Ius, pozdrav Devile, pozdrav Mistios, pozdrav Ivane, pozdrav Farinjov, nije, pozdrav Vladica, taj se ne pavlja više na streamu, kako sam ga zaposlio, nema ga više. Treba da ga otraš, kurec. Šaban. Kažem mu, dobit ćeš otkaz ako ne budeš na streamu, kad god budem streamo. Šaban. Šta je novo tankova izašlo? Pa sad ti, od kad nisi vidio onaj točka Shengles, ja mislim da si ti vidio abih nije dugo igru, pa ne znam ni da se menjale mape ni to, zato je on bio sav u... Britanci, jel? I sad je krenuo... Britanci i oni Japanci, onaj... Jel su Japanci ili Kinezi? Japanci? BZ75, jel? Ej, toga imam. Sam trebam ga kupit. Japanci, Type 71 je novi. Pa točkaš je. Točkaš? To su točkaš, pa nije da. Nije ovaj točkaš, ali... Type 71. Čekaj. Da radi 400 štete ovaj. Aha, da. Heavy tank. To nemam pojma šta. To su mi sad zabunio. A ti si uvijek izgubljen. To jest. Type 71. Šta ima ljudi, dobro došli svi na stream. Znam. Daj Tabiha da izginemo, sad će Abih doći. Šta ćemo igrat prvo dan tebu? Daj prvu partiju, čekaj. Čisto da se zagrijem na konzole. 10 kef, ja ću baš prvu. Šta ćemo staviti ovdje? Znači odmah da se skenjemo, tako je najbolje, skenjaj se u početku. Skenj odmah u početku i gotovo. To, sad ću, ja nemam. Šta na njega nosiš? Ba beze, samo stavi, koda ti je bitno. Brzo punjenje i ovaj, čekaj. Koda ti je bitno šta ima za antenu. Pa nemam sve module za to. Nemam ni premium, nemam ništa, sirotinja, teško ovom vocu. A ne bi im dao eura više im ne bi dao. Znači, tako.
apply, ajde, možete vi. Čekaj da uključimo malo i boostera. Jesmo spremni, Slobo? Yes, we are. Ma, hajmo, Slobo! Ajmo, Slobo, dan tebo! Jeste snimali novu opremu? Kakvu novu opremu, dan tebo? O čemu pričaš? Da. Kokat. Kakvu novu opremu? Kokat. Joint, šta? Kakva oprema nova, bole? Pa di si, Josipe? Jednaru. Jedan sam ikukav, šta mi ono šalješ? Di si, Dragane? Pozdrav, pozdrav, Dragane. Pozdrav, Leši. Moraš stisnuti u borbu da bi igrali. Nisam. Nisam. Ali... Stisnuo sam u borbu i nakon, evo, sad mi dođe, streljivo nepotpuno. Nemaš municije, ali znaš zašto se otvori onaj prvi i drugi, vjerovatno. Okej. Okay. Opa, samo desetke. Aman. Odlična mapa. Ajde za posle. Ajde da bacim peglu odmah. Ajde, dan tebo, nervoza, Sloba. Ja, znate zašto uzmem u FA prvu? Zato što Sloba uvijek nervira i onda... Je cijelu noć nervozan. A kad je Slova nervozan, tada je stream najzanimljiviji. Još kad dođe Abi, pa kad Sabina nervira, pa nije dvojica mene da nerviraju. To vam je kraj. Gotovo. Gotovo. Baš gotovo. Ima li medijuma? Daj, samo da puknem nekog da odvalim, to mi je. Tamo gold. Viš tamo, a? Da, lagano. A dole uvijek odem pa ništa ne vodi. Ja svojim gdje god odem nikad ništa ne vodi. Ja ne znam da sam nekog odvalio za 2000, ko svi što mene odvali. Ja odvalim ono 300, 500. Gdje si Meco? Pozdrav Jožef. Jožef Croatia. Pozdrav svima još jednom. Ljubit će pisao biti. Da. Jebu me lightovi BZ, odavde me pogodi, okej. Lobo, uspjeli su mi vratiti ACC, pa jesam ti rekao samo da imaš potvrdu da si ti kupovao na njemu nešto i moraju. Pa da, mora, čim imaš potvrdu iz banke da si ti platio, moraju ti vratiti. To su neki radili čak i što su prodali svoje akantove pa su ga tako vratili, zajebali ljudi. I to znam. Ali nećemo sada to. Samo da imaš potvrdu, to ti je najvažnije da sačuvaš ili mail ili bilo šta, da si kupio nešto na tom akauntu i to ti je to. Tako. I sad ga Meco, samo mu stavio onu zaštitu sa telefonom i šta sve već imaš tamo. Da ti stigne poruka na broj telefona kako već ide i siguran si, neće ti mazdati više. Vidi, E4, Leon, 2 eura, kako je lijepo gledati stream na večer. Pa di si, Leone, hvala ti puno na donaciji, pa 100 godina te nisam vidio, jesi ti živ, čovječe. Da li ste vi živi, gospodine Leone? Čovjek se pravo zabrine. E, zašto ne volim ovaj tank? E4 sa strane, 0, 0 damage. Dobro je to. Ma zašto je da? Za kupus potapat. Ima taman težine ovaj tank zato. Drugi 292. A ti si bar probao nekog da gađaš dan tebo, ja nisam još granate opalio. Mislim, blažim, jesam, ali nisam ništa pogodio, pa je bolje onda šut. Ne govorit ništa. Kaže, ajde mi je neko ko zna igrati uzve nego boti na čist. Šta da ti kažem? Ti si Nemanja, dobro večer. A i svaki dan meni stiže, na primjer, u privatnom chatu kao, ej, izašao je replay sa tobom, kao da li želiš da ga vidiš, a to su ti u stvari ti prevaren. Da, blani, jebo ti BZ mater, a sad ću te naći BZ, jebat ću te, postri pičke ću te jebat, s te pozicije glupe, jebo dani tank. Imaju lightove, spotaju. Stigne ti kao da imaš replay sa tobom, kao da li želiš da ga vidiš, i onda ja napišem ja replay kako sam. Banging your mom and sister, do you wanna see?
I to im uvijek napišem zato. Jozef se sumbao, Jozef, hvala ti na subscribe-u. 5 giftova. Biće para, biće para, šalim se. Hvala ti puno, Jozef. Ako ste tu, zahvalite se Jozefu na giftanom subu, kažete hvala čike Jozef. Ako niste jedni, vidiš kako se čovjek lepo zahvalio, svaka čast. Jozef giftao sub Admiru, Zahsaru, Farinju, Gliviću, Rider Blade. Moj slova, pozdrav. Nula damage. Nula. Ja 292, ja šta da ti kažem, zašto mrzim moj tank. Pa dobro, ajde. T4 mi izađe sa strane, opalim ga nula. Šta je veća sramota, imat nulu ili... Pa dobro, kontam da ćeš ti do kraja opalit nekog za 1700 i ja. Šta ću opalit, šta da opalim, dragi svoj. Spotaju me, nikog ne vidim, šta da opalim. I moći da ti slobo igraš voca Mistera samo kad je UFC. Pa tako Mister igra, inače igram obih ja svako večer po 10 partije. 10 na dan i to je to. Ne nerviraš se, taman dosta. Je večeras, ja volim Omalija večeras, mada prošli put nećemo sad dati prognoze, pošto smo prošli put sve promašili i Abih sve pogodi, jebem ga ja. Ima sreće u tim, trebali smo skladiti na što on kaže. Ajde, hoće liko izleto ovde. Da, nije boj, leto. Ja sam taj FV prodao, ma da, Nemanja, meni je odvrtan, znači M je spor, M. Nemam pojem, još samo gol pucam i ništa, bolje da ne pucam gol. Meni dolaze poruke od botova na rusku. Meni ne dolaze na rusku, meni dođe na engleskom i kao izašao je replay sa tobom i link ti. Ti treba da ga naravno klikneš i da odeš i mazno ti akaunt. To namojte na to da nasedate da znam. Ajde bolan Sheridan. Vozi ovde tebe dvar da ugasim ko čovjek. Ajde. Ugasiš jedno garant. Ajde dan teba, doći mi je već sljeđa. Ajde Sheridan. Ajde. Pazi Farinjo, ne možeš blokirati, jedino možeš da staviš ajde. Ono da poruke mogu da ti šalju samo prijatelje, ali onda ne možeš od nikog dobiti drugog nego samo prijatelje, to imaš u opcijama tamo. Ajde Sheridane, Dante, jebo. Ajde, dođi da te mister odvali. Tako sve je, nemoj, da. Sve nemoj, imaćeš više. Pa 1200 dosta, sad ne probi Eber i gotovo. Znači Farinjo možeš na nuli, Dante, jebo, mar nisam na nuli. Am dalje dan tebu, tamo smo izbili da, sam, nikad, sam nikad. Nikakve linkovi, što god vam pošalju u votu privatno neki link, nemoj da klikate na to. Doviđenja ste on. Hajmo, šta ćemo sad? Najgori tank smo, evo Abiha, čekaj, evo Abiha, čekaj, čekaj. Evo Abiha. Da čujem samo ovo. Da čujem samo ovo. Nema, čućeš kurac od njega. Nema, nema, otišao mu sve u kuvom kad uđe u ovaj Discord, ko da je ušao u svemirski puš, brod, vrat. Puš kurac. Evo. Evo, svemirski brod. Gde si, Abiše, jebote. Gdje si ti, Bolan? Ja svaki dan zovem da igramo, ne javljaš se, šupčino jedna. Ti. E, ja igram osmica, ko ćete ja u van gridamo. Kakve, Bolan, osmice? Ko je vidi osmice? On ne igra, moram osmice da igraš, zavite, ono, ko vas jede? Ajde, amo osmice, slovo. Ali imam li ja šta gridat od osmice? Čekaj, imam. Mojko. Kaj šta ja? Uzmi free experience, uzmi grindaj. Oh. Gospode Bože. Javi se ljudima, nemoj ja, neko drigu. Da, da. Koji je ovo tomato vore, dan tebo. Pozdrav ljudi. To, prvo podrigu. Ide Markova, ide Markova, turtla. Jebi turtlicu? Se. Turtla, najjači premium tank. Šta će staviti na njega, ventilaciju? Karo, leopard. Pa i na Facebooku isto šta god dobijaš, Jožef isto. Ajde, zove, vrate! Evo, zovče, dobro!
Zvaću bolan, oj, ko je ovaj? Oj, Amerika. Mister, izbira i koji ćeš chapter da igraš za Battle Pass da bi dobio nagrade. Jeboto. Znaš, dobit ćeš, imaš tu neki... Dobit će kurac od Wargaminga. A no, dobit ćeš, imaš ono, dan premium, bar nešto da ti leti. Dan premium, po leće imamo nešto drugo. Mora jedno tebi. Jedan neki Terminator za uletnje slučajno. Šta će uzeti, šta je ovo? Pite mistera kakav sam ja njemu video poslao. Kakav si dobio od Jozefa video? A bez. Vjeruj mi, ne sjećam se. Ne sjećam se više. Eto moj Jozef, jebote misteri ti njega. Nešto mi je. Ti njemu šalji sam. Ajmo, ajde da vam vas jebo, evo, Abi, ja sam te zvao, to što ti neš da igraš ljudima. A nije, nego taj njegov promo dok primi, ajde. Evo, primi je. Trebam ja skim promo da vidim koliko sam oznake, čekaj, jebite se. Pa nemoj promo, skini samo onu za markice i ništa više. Kako 38 partija je bacio. Beee, dobro da te bo. Ajde, daj taj tank. Šta ti javiš? Ti si onaj Japanac, jel' tako? Je, Japanese. Pozdrav svima, dobrodošli svi. Napokon si se vratio. Ko Abi ili ja? Ili Sloba. A Sloba nikad nije ni otišao, jevi ga. Sloba je. Sloba Boba. Sloba samo bio za luto. Gdje si Martinezi? Pozdrav Dragane, pozdrav Samire, pozdrav svima još jednom. Dobrodošli svi. Tu u Njemačkoj još dan. Skoro. Pozdrav, danas je, jutro je bio jedan igrač isto zvao se Terminator, ja mislim da je bio naš. Jebi se ti. Dobar jabi. Evo se zavija ako koza, šta si pio dan tebo danas? Ili si dobio na kladionci pa si prolučio? Ne, pa nešto šta njega treba da usreći, on samo da dobije jedno 6.000 eura od toga usreći, a ovo mu je sve sitno. Ma no, on kad dobije 500-600.000 eura, to ništa za njega. Ma da, kaj šta to baci piš? Konobarcama tamo u diskoteki da radi, šta će njemu, to je kada šta je. 5-5-6, njemu ništa. E, slušaj Sloba, juče sam bio na večeri. Eto. Hladno sam večeru, koliko, idemo sa... Koliko zna u konobar? 15 eura mu dao. Da, jesu šupak da, tebo. Dosta, i trebao još samo nešto dobiti. Neko takve veličine, da, samo 15 eura. Za 15 eura. Meca, hvala na subscribe-u, hvala. Oba, slušaj, vade večer i vraćamo se kući na putu novčanik. Neko izgubio. Oj, nema obsvajca, nema pira ništa unutra. 240 eura. 240? Bogan. Simbolično nešto. To nije podijelo naša porica svi. Malo. Ovo ima, meni laga ovo ljudešnje. Pa jesi isključio Call of Duty, jel ti još uključen? Kakav si, ne bi me čudilo da ti još uključen. Isključene, oližeš mi. Pa. Brate, zašto nikog ne vidim? Ja vam bih možda dobio Eurojackpot, evo pitaju. Izdobio jackpotić. Jok. Jebe me ovaj KPZ, ne mogu mu ništa, a buči. Aha, evo ga sa strane. Eja... E, opa, primi rudu! E tako, sad ti izlazi dalje. A ovo ne mogu da ga probijem, brate, mili. KPZ. Opa, idemo! Da ja bih dobio Eurojackpot, niko ne bi čuo, ali svi bi vidjeli. E, moj prototip, svakoga probijam u kupolici. Tako, Arti, udri po KPZ-u i ovako mu ne mogu ništa. Patone, bravo, pametan si tu. Stavio sam novu kupolu ovom tanku, nije loša, brad. Tvrda, a? Mate, ništa damage-a, šta je ovo? Gdje si ti, mister? A gore snajpan dan tebo, ima 17 tankova na snajpu. Vidim. Šta im fali od destroyera, gdje je, sorry. Ma idemo. Sad će vam izaći da spotam. Ništa. Ne znam da li da uletim, abiše, a nema koliko ima hiljad.
kad bi mu ti dao jedan, možda... Ima kuraske tamo. Aha, okej. Ma trebamo svi skupa uletu, ovdje riješi ga, ajde, čekaj da se dođemo, Abi. Ja bi odgore. Ajde ti odozgo, mi ćemo da radit. Ajmo, Abi, 3, 4, sad. Sakri se iz ovog tenka i to je to, da te ne mogu događati. Eto, i bježe. To. Ajmo sad tamo rješavati, eto. Samo da preponim. Oj, gdje si Boras? Gdje si mudo moje? Kurekić, ode, a? Ne, bježe pičke. Taj on tamo, taj mi ima na šutu. Ima, imaš vizor ispred. A, Škorpion i Burekić, ne mogu. Moram gore, gdje je Gizor ili otišao? Ovo je pucao. Gizor je pobjegao. Requesting support. Ti se vraš nazad, a? Čekao li ja da snimim Arti ako mogu? Da, tebo sad nas ne demđe. Arti skroz u ćošku. Škoda. Sad ćemo upiti. Bote slobo, šta ga pucaš? Kako što glupe pozicije, gore opet. Ma da, tu sam sakrije i... Jeba, to je moj spot, udri, udri. Biži, patone. Ode jedan... A ne treba. Tu samo gore idiote igraju. Pazi, možeš tu lepo, a više. Vidiš sad, ovo nije spotan, sad ću ga ja spotati. Onda ne znam da li je pametno, pa što izlazim ovdje, ali... Igramo se. Evo ga. Nisam ja. Jesus. A daj, Škoda od svih mene, pa niste ga još ubili, jebote. Kad će ga ubio? Supačka pozicija, jebo ti ja mater. Jesu uzeli Ninja Kornić ili Shader, ne, ja mislim da sam... A nema šta, bi možeš direkt na njega ić god. Ne, Arti me sam pogodio stanom, Arti. Pa više tebe krivim, zašto sam izginuo od Škoda. Zaborio sam koji sam uzeo meci, stvarno. Ja mislim da sam onaj u sredini za TVP-a. Ajoj. Mada ne sviđa mi se. E, ne možda ga spotiti. Onaj, sviđa mi se onaj za BZ, ali njega nema. Neka se to gore retardirane. Baš retardirane, ja ne znam što on Wargamingu radi, jakve gluposti na mapi. Brate, ukloni da se more gore penjati, gotovo. Materne pozicije. Pa dobro. Mane ljude, neće se penjati. A, bre. E, bar još... What the fuck je ovo bilo? Lag neki. Lag svo vrijeme. Pozdrav DDL, tog nisam čuo i video ne pamtim. U grupi Delta više ne piše, a ne streama već mjesecima. Zaljubio se. Uživa u Splitu. Evo, bro, sam blokirao, ne dam da šutne. Gdje si Muki, pozdrav, pozdrav. Gdje si Željko, pozdrav dragi. Radiš dalje u IT sektoru, jesam dragi. Gdje si Mato? Lepo vas vidjeti, opet igramo zajedno, evo. Kad mister govorio penjanje ovo Mati izvesti. A jevi ga, to je bila druga vremena. Dobro kaš, dobro kaš. Ali i to je Wargaming ukinuo, treba i ovo da ukine. Evo ti Abiše, ovaj što sad uzimam, to ti je taj što si rekao dobro izgleda, to ti je u stvari premium. Taj što ide na tu tvoj liniji. Prva klasa, da sam to dobro experience. Nekog na blind sam pogodio. Ja ne silja da sam uzim. Škodu. Stream je malo zalago, sve je zalagalo malo, nema vesi. I to je za ljude. Šta su osmice? Ja odo desno malo na kupolu dig. Abiše, jesi ti kupolaš, možeš taj tvoj isto na kupolu, a? A koji je to? Zašto vi vas dvojice igrate različit tenkovi? Sam to je premium u tebi. A moje premium, ja sam dobio kuticama, a tu njegovu liniju aha, nema, aha. On ide na liniju. Okej. Okay. Gdje si Delta, Brčko? Ja imam još Top Gun, Top Gun kad stavio na. A više je li dobar taj type, evo pitaju te. Ja imam pojma, nije mi još u fullu, brate, ja imam još gun.
Igrao sam ga stop. Evo prva sa top kupolom je bilo dobra, a pre toga smeće. Imaš ti Abiševog totala? Ma imam. Ovo je odličan tank sad. Znaš da je buffovan, da je brutalan sad. Jedno najbolji premium. Da će reći ja? Ne, ozbiljno. Ma, pojačali mu armor, dali mu brzinu i puni 5 sekundi, znaš šta je ovo? Evo, ne daj mi se to smeće. Pa dobro, ja samo kažem. Boro, brat. Bilje mu govori šta će on igrati. Pa nije više spori ide 30 na sat, ko medium, heavy neki. Brži je nego tvoj. Ko scout ide, tu si. Ovo arti, gle, ode mi gun odmah jebo. Gdje ti je otišao, brate, trči za njim. Jebo, tadar, čuj je otišao mi gun. Vidu ovo smeće dolje malo. Vidim ti vidim scratch him, dobro. Da će njemu scratch him. Ajde, poskreći ga malo. Posreći ga. Aha, Arti je tamo, Arti tu je ja ovdje. Sam ovdje dan tebo. A ne seri, pa šta nisi vikao odmah evo. A šta će vikat? Kasno. T77, TS54. Jadlaš kocka. Trekao sam lava, nisam ga pogodio. A, lava će mu teško odavde probiti da ti ja kažem. Škodu, škodu, škodu. Škoda je mrtva sad, samo da... Ma lava će mu pušati, bolan slova. Da, ali tu je ovaj M2Y, kako se zove. Kura. Ne znam da li dodajem gore ovdje s ovo, a ne može. Gore nemate, mi moramo da krenemo svi i čekaj, eto povijem. A znaš šta, krenit ćemo samo ja i ti, evo ga, škodice. Ajde, ja idem. Ovo je na jedan, idem i ja. Gura, gura, gura. Ulazi. Ajde, evo mu njemu spasa. Što je igro, igro. E, love, što si igro, igro su, kažu moj brat. Jebemo, majke. I ja, još me dingo igro. Gura, jebemo i ti, majmo mrtvu da ti jebem! Dingo sam ga u dupe, jebem. A jebem ti majku, pičku i gradu, mrtvom. A ne mogu se povući. Brate, oni koda su znali. Koda su znali da niko nema ovdje. Oba, ja čuo turtle zajeban tank. A šta će, brate, 70 tankova ovdje? Samo skočiš je odjednom ko retard. Brate, nemam... Sve bounceam, 4 granate bounceo i čao zdravo. Ali sve jedno. Znači, koda znaju da dan tebo da nema nikog u gradu. Ja sam bar znao, ostao bi ovdje, ali gotovo mi je. Kad sam došao tu, gotovo mi je već bilo. Ali stvarno sam očekivao da će igra sporije grada, neće kako retardi ulet. Ajme meni kako loše partija danas, znači užas, užas, užas. Tri partije, 500 damage napravio. Kako se neću nervirati, viš kako ide. Jebem u ti, mamu. Nerviraj se, neće tebi niko ubrati. Brate, dvije minute partije, pola tima mrtvo. Ej, moj mister, ja inoć igrao 5 partija, 15-0 izgubio. 700 nisam imao damage-a po tanku, average. Po bot. Ubi tog slova, kretena, zaletio se koda mu... 7-6 koda mu mater na drugoj strani, pa ide, trčio i zagrlja je dan tebo. A gotovo. O, udri ga mat. Bounce-aj ga sad, ajde. E, nek te bounce-o drugom. Sad je se sjebao. Jesam njega u donju. Idemo da te najdu igra života ti. Pa se sučka. To će da ubijemo ovog baš kao griga kraje svakako. Nemam popravo kice za motor. Oda ovo. Jesi ti, ja bi še ušao. Pa vi još niste tamo završili, a to... Gdje si kodice? Imate tu T77. Blokira jaj. Kućku me... Ne znam gdje, ne vidim. Eh, taman, jednu te bounceo. Eh, sad je tvoj. Ovaj, gotovo je, gotovo je partija sve to. Ma nije. Puni taj. Ja, restart ovaj. Ali dobro ga depresiju ima. Dingo me sučko,
Nice gaming floor in the background. Ej, sučko. Evo ga tamo. Nemoj, nemoj da mu ubiješ. Nemoj. Taj bounce. Miroslav, ujebem li ti tetku. Šta me natira da se vratim, ekipa? Kako ćeš iskrim. Reci da kepa ovaj, brate. Šta radi, pa kepa? Izišao. Mogu pa otim. Dobro, šta s Kenja će ti, o, jedan i drugi si ti na malo. Tigar je full. A šta nam radi onaj u centru grada, brate? Najep, ka? Nije, evo ga vozi, evo. Tučko je u gradu. Ma nije, eto ti ga tu abiš, evo tu je. Nije, ajde i on vam. A otišao je tamo, na seri. Bože, vidi nam ovog lajta. Ti igra ne jebe živu silu. Koliko puniš slobo s tim tankom? Jebem li, pa nemam pojma, moram vidjeti sad. Ali nemam crvenu opremu na njemu, ni ljubičest, znači obično imam. Sad ću ti reći sljedeću. Nisam gledao iskreno ti kažem, ledit. Nice gaming floor in the background. Gdje si kovač, poz. Brate, tigar se vratio pa se vi zajebajte. Sa tigrom jedan okružio mapu. Bože, baš. Nula damage. Dobro, ja sam ih lepo napunio. Ja sam 3.300. Bravo slovo, saka kaka. Al, samo gold i cooldown. Gold. Stavi crvenu, tek tada je brutalan. Pa šta je, slabo ga igram da ti kažem, ja ga dobio kuticama onda i... Nemam našto mnogo partija da ti kažem. Ja sam na ovoga stavio vertikalni nabijač i turbo. Brat, ne pojmi ni šta nosi. Ne mogu ubiti igra i evo te dan. Evo. Ovaj 5.43 ga 70 puta bonus. Gledaj sad kad ubija bih, gledaj sad. Matica, nije bot. Krenjemo lako, opa! Dajmo još jednu partiju sa turtlom, ako bude ovako loše minja. Ja bih ti rekao da minjaš, da ga prodaš, drek. Ma tank je odličan, ne moš ti. Treba mi pozicija da nekog nađem ja na jedan, razumiješ, da ga ubijem u pojem. Ono pali jednu bounce, evo, ili dadnem šut, ja njega cijelog ubijem. Samo ne mogu jak, evo, sad u ovoj partiji, prošla partija kampovanja, ova partija, evi ga, odmah su došli. 185.000 zarade, idemo. Čekaj da ovo zadnji ganda. Opa, idem. Ajde. I Lavi pije još frutek, naravno. To mu je glavno piće. E. Frutenzi. E. Kad kaže Abi, onda znači da je hajmo. To je to. Sad neće ništa da radi. E, evo te gun. Znači, ovaj mi je gun. Pa više penetracije sa gold, a s običnom... A s običnom... Puj jebova te dani, desetke. 25, a prije bio 200. Sad mogu da saka kakav. Imaju jel, sad ima da plaćemo. Puni mi 8.75, vladice. Na utrka dosadna, Jozefe, jesam gledao sam. Prva i druga utrka. E, znaš šta, već mi se ne gleda formula više, ako ćeš iskreno, baš mi je... E, jesi vidio kako onaj... Na ganu je... Šta će? Šta će? Jedno je boks, drugo je UFC, baš. Ma da. To su dvije različite stvari. Boks se trenira od malena. I neka mu je pokazano. Koliko si tehnika, stari? Ja odo desno. Da je tako, lako boks, pa svi bi sa ulici išli u ring. Ma taj na ganu nije mi sviđen u MMA-u nikad. Zajebano je on u MMA-u, zajebano.
Ma, nema pojma. Zajeban je, a umori se za 45 sekundi i onda ga možeš jebati. Ogromno. Pa zato se i umori. Imao najjači udarac, čoveč. To je travarica u flaši. Skoro. On je furija, čoveč, opitio. Ovaj ga iznenadio, ta dva udarca. Ne pijemo korzi, ništa osim vode. Je dobio, brate, to su ovi dali Furiju, ne znam nija zašto. S Furijem je dobio taj meč, a ovdje ovaj ga razmontirao, nema šta. Potrafio ga jedan put i ne možeš dođeš u sebi, nemaš vremena. Kažem, daj ne nagano njega pogore, isti kurac. Ovaj drugi, ovaj. TS je moj spot, ako ga imate, cepajte ga. O, ovo je šipko. A daj, nemoj me nervirati. Bravo, druži. A ja ga spotio i dobio samo 300. Ja ne verujem. Ja nima, ovaj mu je bolji, ga nima aima, brat. Da, pa on ti ima taj kao hulldown, ovaj, ne hulldown, kao što ima ovaj... Kako zove? Srednjak, STB. Ajde, Arti, napušiš se kurv, taj se čuo. Biće ovo, Mister isto nema damage-a. Ma nema. Opa, spotali me. Kako me spotaju? Pazi, ja biće biće spotan odmah. Nisam spotan, šta je to? Nisi? Kako mene spotali odmah, jebote? Ovo je tek ja ću preći tamo. Evo, gledaj, i ovdje sam spotan. What the fuck? Ima le... Ja tu, drugo je tu, brat. Spotaj ti tu strane. Bio sam i tu gore, jebote. Čuješ šta ti kažeš? Pa sa leve strane se spotan. Evo, i ja sam tu spotan odmah. Znači ima tu lik. Tu je negdje. Dođemo da vidimo šta kaže. Opa, evo ovdje odmah. Znači ni izvirim, već sam spotan. Tu je negdje stoji. U Ljubunjiću, vjerovatno ovom. Ovdje. Pucaj me na taj plan. Yes. Aha, eno ga. Jao, ali je promašio. Ne, eno ti ga FE, možda se gađa da ga... Kako je dao Eko? Uff, kako to može. Pa eto dobio si, koga je dobio? Ja. Bravo. Potpav mene. Dobro je slovo, 0 damage-a. 5-0, partiji. Najgrove desetke dobiješ. Šipko je sloba. Gađa ovdje sloba. Tako evo gađam ovog imam. Pečer. U gore me za 300. Ete, gdje je šipko, tu su svi sloba. Ovako kad se nađeš u poziciji, samo dereš. Evo ga lej, tiro. I ove partije ništa, ovi roti što će. 8-1, ja im jedan šut, jebote. Gdje se gori? Na mom se gori. To je to. Jebote ništa. Dakle, partije u ovome povo nisu istine. Vidim na TFP-u pa što budim 340 damage. Pozdrav Freelanderu. Ja ga bouncam! TVP-a? Da, sa strane. Pa pucaj taj gold, jebote, ja. Gold. Samo cooldown i gold. Slova po tank, nema ništa, Dante, jeb. To je... Sad je slobo, sad je slobo, drži! Ajde, blan. Samo ga napad. 900 damage, dobro. A puni me ovaj ovdje, nek si iskino, jebote. Ajde, bar sam ja nešto napušao ovaj put, ali kakva partija brza. Promijeni link za giveaway, moram baš obrisati sve linkove, ali vjerujte mi, nemam vremena, baš ono. Ali moram sve obrisati, ništa više nemam. Imam samo streamanje vas, ekipu koja dođe tu i to je to. A jebi ga, ne bi valjalo da je tri partije zaredom užasna partija, baš ne bi valjalo. Boga je moja užasna. Jel mi ovdje, vidi, ovdje ništa ne mi je.
O, imam na blind, pogodio sam lighters. Bro, odiše. Joj, ovdje mi je uključeno ovaj kurac. Čekaj. Kako imaš keša, abiš imaš dosta? O 50. O 50. Po, dan ga jeba! Opet sam nešto prodao. Tam, 12, 13. O, pa dobar. Gdje si Stevene, pozdrav, pozdrav. Šta ima ljudi moji, jeste mi dobro? Koliko imamo ljudi na streamu? 115. Simbolično nešto. Još je ran. Da, da ranj s desetkama, jebem ti. Pucaj. Nemamo što treba da izbaci to, treba jedan tir veći i to je to, ne vredi. O da. Tekovi, kad su u stoku, ne moš sa svojom da kamo dva tir više. Pa ne, na primjer, evo gledaš sedmice i devetke. Trebalo, ne, okej okay što imaš desetke, jasno. Ali, ali trebalo bi biti bar neki balans koliko broj partija odigraš, a ne, nema pravila nekakve. Možeš igrati stalno desetke, a možeš igrati stalno osmice. Pa da se napravi neki ono range. Ali ne znaš, ako ti dođe neko kome stvarno ne možeš ništa ni sa goldom, ni ne vredi, a on tebe kako hoćeš, kao da si odzim. Pa ima desetke, ne možeš desetkom ga probiti slova. Pa da, brate. Znači s osmicom, čovjek. Gle, ovaj. Mora gold na vred, donja plača, čista, holding. I još je to 9. Stave 4, jebaću ti mamu. E, ja idem, molite se za mene. Ali idem iskoristiti prednost ovog tanka, gledaj sad. Gold slovo. Imaš to, sad... stave. Ma ne. Ja ne mogu da probijem smeće. Ma tamo je neki taj 59, taj me jebeo dan. Napred. Mister pa... taj 59, taj 68. Mister prca je dobro od toga. Mister kad uvati u mašinu s tim, tu nema napad. Kako laga, brate, ovdje. U laga, meni ne laga. 43, a dobar je Hori, ja sam ga uzio i to direktno 10. Vidi, vidi ovaj što je krenuo, idem da pomognem ovom. Tu je fog, neđe mislim. I dingam ga, i jevem, i sad ću izginuti, eto, koji sam, manj bož. Bož. Vjetri 4-2. Dobio mi ga. Ovaj se čeka. Neeeee! Ljudi me type, nemam nikoga na ovoj strani, jebe mu. Nebo. A nisam trebao, ne znam kakav je tank. Ali ima dobar DPM, činim se. Devetka ova, šta bih ide prema njoj. Evo ja biš ulisti ovdje. I napred je TD čeka. Ova je, brate, autoloader ovdje. Ne smijem na njega. Evo te, mi ćemo izgubiti, ja bez zada svoj HP. Nisam trebao, nisam trebao pušat ovoga, taj. Ej, ja ignoriram ove idiota. Ideš nazad, a? Sada ne izgine, na... No, sad će vas svog jebat, a neće imati. Kako sam ga vide? Evo, počelo sranje partije. Sam ja ujebao onoga KV4 i ES7. Kako im uleti sa strane, preko sred centra, ono. Nemoj izlaziti, ja više čekam. Može. Jednom davno mi ste rekao, desetke imaju više HP-a, više damage-a. Za nas nema veze što sreći ti. Pa to je tako. Čuti, bounce-o me bez... Gdje si Fusheru, pozdrav.
Husher mehančar. Evo dobit ćemo, dobro. Možda. Pazi, sad bi dole, desno. Ne, nemoj ti! Sunce bogovo! Ti bounci više, brat. Probite to govno. E, izgubiš mi. Taman ja ti joj reći dobiš po partiju. Kurčina. Dva puta sa strane BZ-a bounce. Strb ne može strba probiti, tipično. Gdje si štromp? Štromp, poz. Evo je piše retarded potulus. Pozdrav ljudi, pozdrav Sloba. Strom, sakri kak. Znači, foh na šut. Joj, ova dvojica odeš je postrva, ostaviš ovog samog. Ubiće i ovaj strv gore, ništa mu on ne mogu. Ma da. Ništa on njemu ne mogu. Ajde. Opa, probi ga su. Ovaj ga bounce. A zato ga su 130 probi, samo ta. Abik the bot, kaže Veljko Lobaj. Gde si Veljkić? Dobroveče, dobroveče. Gde si Veljko, šta ima? Ajde, završi ga. Eto ti Abiše tvoj Veljko, kaže da si bot. Joj, markirao je stotku igra 2 mjeseca. Koliko puni je ovaj CC1, da, tebi. Ovdje autoloader. Slabo, slabo čitaš. Šta ima Veljko, jesi Markovo stotku? Jeste kurac. Na šta će ovo, ne može ovo Marko ništa. Znaš kad će on biti, kad će on markovati je stotku? Tak, tad ću ja biti isto predsjednik. Nismo, brate, bitki očaj, to i ja kažem. Došte prvi po damage-u, s turtlom. Onaj KV4 će mi ja sve po spisku, ali dobro napravim ili 900 damage-u, ajde. Saka kak. Dobro, dvije dobre partije, koliko toliko, relativno dobre. Ma, trebao sam BZ jebat, šta si je zajeba? Ajajaj. Tako daj mi osnuti, dim da karam. Njim, njim. Dobar je. Biće šabiše ti predsjednik ako pšiluka, kaži ti mi. Mislim da nam ovoga ide HP boostat, da ne ide ventilacija. Ne znam, nisam šta se stavio. Hoćeš da ti upišem, da vidim. Pa pre bit ću to nego ti da markaš 600. Ja to na onoj stranici kod skilla gledam šta novi, onda on tamo kod njega ima šta ti nose više streamera, 5-6 streamera. Naked, mogu si da mog markaš ako još? Eto, kada krenu. Ne treba to partija, jedno 2-3 partije ti treba im. Šta da mu čovjek kaže sad? Mali ti kalibar kaže ti Veljko. Jelde, da igram na prže reloada. A, pusao reloada! Ti 5 sekundi, stari! Ima DPM, čovječe, šta je s tobom? Čovjek nije više za selo. Ima DPM! Dobar, a? Dobro, viš? Otkud on zna da koliko ima kalibet, pa ne znam. Aj, Miel, kako se to dobija? Šta je to? To da ide na liniju neko? Miel. Prvi tu čujem. A to je ovaj Buraske. Buraske jebao to slovo. A sa skinom. Samo sa skinom, a? Te... A neke da se... To je Miel koji kurac, evo ga. Mile. Ja stavim Mile pa kažem nećemo da budemo... Da bude iz Srbije, nego ga kažem Milić, ajde. Vidi ovaj, ideš, a? Ajde. Nemo me trakova, molim te. Ja tu pomoć. Trebalo bi. Ovaj je 703. O, idem, idem. Ajde. Ovo je sad gotov. Pucao je. Jaa, sad me i onaj sa strane. Ajmo, abi ga riješiti. Ajde,
Ja, niko tu. Ajde, ajde, ajde. Ja to ate! Vas dvojica krenuli da greš, ti od mene pogodi, sad će izginuti, jebem ti. Ima ate! To mislim, sad će ate. Sad će me ubiti, sad će me ubiti! Otkud ovaj? Ajoj. Ja, moram ovu torticu pojesti, čekaj. A jebo, majko, opet nigde nikog. Sam sa trojka. Nigde nikog, jebemo, mater. Prelazim na srednjak. Kako ovaj uđe na sredinu dan tebo, retard? Pri sve sredine botina ide sa 7-3-2 i niko nema jebeno da mu dadne jedan šut. Tigar koji pičku materinu ti radiš. Ajmo, ajmo slobod igramo, dan sa tebo. Trojice je teški tankove. Pa svi smo igrali teški. Ma ne igram, ja teški. Ma nije oni TD. Brate, mili, znači retard ima, sve prolazi u ovoj igri. Koji je meni prošlu partiju na Street Fontane, ovdje ješ dan tebo, nikog nema da te gađe, to je tako. Kako se to na MBT se vrata, volim, da nas oni je flanko ubili bi ove. Mada nije bilo one sans od trojke, riješili bi mi se. Šta ćemo igrat? Namo dalje, da ne čekamo. E, tako? Točno. Ajde, idem, idem da liječim, bijes. Bijes, s. Sad kad uzmem BZ. Jes, Dođi. Dođi, mali. Osmice. Imao me od osmice. Kaže, imam ja od osmice. Imaš 150 premium osmica. Kaže, nemam, nemam modula, vrat. Ček. Vidio ovo, je. Tačka. Previše agresivno igramo. To je to. Ma ja sam uz put primio od onog što izaš na sredinu. Mat smo onaj sa sredine nas, sjebao se. I što ste krenuli ovog dubijete, na kraju on sam mene gađa. Mene obe artiljerije. Al može, bzz, može. Nisam dajde. Uđe, uđe, čekaj. Vi dok punite, ja ću vas pokrivati, dobro. Daj nekog da odvalim. Daj nekog, daj neku, ono, kako zove ona mapa, Westville. Daj Westville, živ bio. Samo da nije Mountain Pass. Upo... Daj, može bez artiljerije. Pujevote, da. Ima dve. Nemam vese. Šta imamo? Od... Dobro, ajmo, ovo je možda na hook down. Devetka, ovo je artiljerije, M35. M53, M55. Pa. Šta ću staviti ove? A bolje mi ovo. A ovdje će nas arti ubiti. Neće. Hajde ćemo na blind. Mistere će, ja biše, ima 3 marka na ovom tanku, čim vidi arti to obožava, tako da niran si. Imam 100% na ovom tanku, šteta što to ne mogu da vide. I previše gol da nosim, jevi ga, obljačka u švicarsku banku. Ej, slovo, tvoj! To je vajaka koji ide, ha ha ha, srem! Kakav sludak. Kakav ti to turbo imaš, Abiš? Gledaj! Ćao! Turbo lag. Jubot, stvarno je prži, gledaj koliko ide, a nije. Ma koristim one druge žute module, bola. Ma koristiš ti. Kada ste vas dvojica Pokemona, pa to nema nigdje. Ulo bih ti ovom Pokemonu malo da ga... To, dođi, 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 izađi, izađi. E, 90. Da, man je okrenuo kupolu kad nije trebalo. Gleda sad partija. Koliko puni tvoj? Aha, evo ga. Opa, opa. Pa evo vam mister jebo vas ja. Ne možeš slobat, tu neću tu. Puni 18.38. A moj puni 27, ne 19 sekundi. 19.86. Za 0.2. 19.86, pa šta ti nosiš na njemu je BMTA? Pa nemam, ona, imam obični nabijač, nisam stavio sam. Ne. Nemam ventilaciju, nemam, sve one, one druge module imam, brate. Aha, one eksperimentalne. Pa da, brate. Aaaa. Kako radiš s njim, šta će... Uf, kako je, ne,
doviđenja. Bolje se krećeš sa njom. O jebo, kretanje, daj mi da pržim puni i da skidam 800 i to je to. Ne znam da li da izvirim, sad će mi... Nisam pogrešio, nisam ni spotan, what the fuck. Jeste i na brdu. Gde je, ubij tog tu. Ovaj samo da padne. Pa to. Ne jebe, ovo te supa. Ja, kam je se sredinjava. Vidi ona i odande izađe i nikoga ne gađa. Ali da niko ne gađa, to mi nije jasno. Ja ne vere. E, aj sad izađi. Moram brdo da na... Uuu, a biš isto ti primio, nisi ovaj. Mogu ti na brdo se gađi, a biš? Eto mu ga. Jesi... 919. To. 730. Ja čekam ovog ovdje da izviri ponovo, što je malo pre se popio sreće, pa je mister opogodio. Ovo stvarno, ovaj tank nije fair, ovo je brutalno. Ja ga vedem te gore. Ćao, ja nisam stigao ni da okrenem, već je nest. Uuu, promaši ovog. Dođe ono sloba da gađamo, brato. Evo, čekaj, evo ga. Sam 120, kako je dobro, ovaj tank. Vidi ga što ide, jebote, po pizde. Gled ti to brdo, tamo ima skopa, evo ga še jedna miš. Pazi, mister, ovo će tebe gađi. Uuu, probaš. Mi ćemo se morati na drugu stranu realizirati. Čekaj, sad ću ja doći tu da... Ne me, taj T-54. Nemoj da me nerviraš. Ma nemaj on ništa vamo, Sharp Turf, ali... Ma da, tu nema ništa, ja mislim. Bravo, piše kuću. 2-6-8. I sad su nestali, tu je BM. Hoće li da pređem i tu, a ne vredi? Dugo punim. Dugo punim, nemoj prelaziti. Ćao! Bravo. Ba, gotova partija, još jedna. Jao, trakle enga. Ja ne veram. Pazi, Arti. Joj, nasisaš se kurca ovo kiselo. Jeba će ti Matija sad T-54. Šta ću ja na njega? Ajmo na abično. Nešto. Pa 9-5 godina. Evo ga, dobro. Ajde, gas. Ajmo turbo da pređemo vam. Nakrenuo sam na T-54 koliko mi izginem. Gore je TD na brdu. Evo sad ću izginuti. A ja ti kažem nemoj, a ti radiš to. Daj slova. Nisi smije to radit. Da šta, gotovo svakako. Opet nema veze, brad. TD je na brdu gore. Opa, neko ubi Arti na blind. Aj, vjerojatno se ga pogodio sam ja, je li moguće sam još spotan? Prođe to gubi. A drugi nije tu, jedan je bio s leve, jedan s desne strane, jedan je tamo kod drugeta Arti. Gotovi, oba su gotovi. A oba su gotovi, nisam. Kad je ona pao na blind isto. Slaba partija, 600 damage-a. Motor mi otišao, nema. Pao sam ga. Ovog neću ni da gađam se 129. Pa ne mogu, nisam još stigao, nemam motor. Jo, kad bi ovog dobije. Ovo ide na mene, tamam. Jo, promošio sam ga, trebao sam skinu jebati. Nemojte, pusti čiku. Dođi. Ajde, eto, iljadu. Ja ga promoši. Gdje si? 308, a nam moš... Meni došao spot. Ajde, bar ja na farma, damage na njimu. Doviđenja. 1000 spota, 300 damage-a, ma idem. Nije, ali bilo išta na blind, 1700 pombe. Ovo je govno brutalno. 2000 i 1300. Ali baš su partije, ono, ne znam. Prebrzo završavaju, nema nikakve... Abih ja igrali s ovim, šta smo igrali, abiš ono, 6, 7.
Ej, traju po 15 minuta partije, da ne vratim. A, ali niko se ne kreće, nabije mi. Znači, svi stoje tu gde stanu na početku i niko se ne pomeri. Evo, Arti sam pogodio jednom na blind. 150 koji je bot. Srećo mu i 1700 spota, a ne 1300, bravo. Šta ćemo sad? Jo, igram osmicu ovu, grindam se, ajde. Ajde, ajde. Gdje igrate što će? Jo, gledam. Igraću BZ i ovo. Još jedno s ovim svidem mi se. Gdje si Paver, kako ide? Dobro, evo, borimo se. Gdje si Jasmine, pozdrav, pozdrav. Borimo se, borimo se, život borba. Kako je bit Čača, super. 7 partija, 57% pobjeda. Najljepše je nešto. Idemo osmice, to. Ubi se, napušemo kurca. To kaže, a voli, to to kaže. Da je sad to smiješno? Zato što ćeš da im se napušiš kurca. Polako, na rakiju. Ajmo ljudi moji, ćemo imati jednu sporu partiju gdje možemo napraviti dosta damaža, ali će opet biti cak cak gotovo. Znaš zašto Abiše moj puni ovoliko? Imam ljubičesto brzo punjenje i nosim onaj za... To dodatni onaj isto. Nemo što. A beži! Nemo! Kak si konj! Ajde direktno u kuću. Ajde buci mene tako. Ajde da opet dan. Ne, vidi ga ovaj mek, vidi ovog idiota. Ej, jebi ga ja ga dao. Ojebe mu idioko, puši kurac oko. Wow, Bruce, evo, stiže mistera. Aman, sad si uhvatio top speed. Ja nemam top speed, a ti imaš. Ide 40, jebote, da. Moj na 34. Čipovan. Joj, da hoće ovdje cijeli tim doći. A znamo da neće. Koliko imaš ti boostera, usta tebe. I ovo mi je poslednji. Sad ćete vi na brdo ustići pre nego ja, gledaj. A taj BZ je opet tank. A ovi si kod tankovi su super, ako se dođu samo tankovi, ovi heavy, teško je s njim. No, brutalan tank. Ja viš sad me vi prestižete i mogu da ga dučkam. Mene nije posada na 100% ovo. Još nije, pa kako nije jebote ja? Pođu sad na 90. Poključi one boostere za posadu. Pa stavio. Stavio si ti moj tuki. Naravno, nikdo. Po tome. Saći, čekaj. Idem ja po ES3, Vidi ga, nisam ga ni video jebo. Ajde, ja ću s njim dole zabaviti. Uuu, ovo se zabavlja sa slobom. Sloba. Au, dva Artija. Nazad, ES3. ES3 sam ispucala, vidim. Si dingo. Ajde sad. Sad će mi misliti. Ovako sloba. Znam, neću. Tako. Dobro je, to će misliti. Nega je misliti farma. To će misliti, reši. Sam pazi tu i Arti i svi. A ja skinu on 176. Ideš, Abiš, a? Da vidiš da su im tankovi tamo. Pa se ustrojera ima. Izvonite, vidi gdje je. Ujh, promaši ga, brate. Ima nešto ispred, ja mislim. U visine je. Nije otišlo, moja je baš otišlo visoko. Pa ste, nemojte ići naprijed, bezeš te spušite. Abiše, nemoj. Spušćete, baš beze. Da, a ne možeš se popet, imaj to kroz. Bolje nam je bilo nazad. Idemo nazad u bazu, vrat. Moramo vrat bazu. Ajde, pa jebi ga, vozi se odmah, sad i dobro. Parti. Ajde, jedna napeta partija, ajde, dobro je. Nam je sumo AFK, imaju tamo 17 tankova, moramo svi vrat. Evo KV4, ovdje puši. Ostane ti sloba tu, ja i Abiš ćemo se vrat. Samo da ne dođu sljeđe. Mislim, već skoro u bazi. Tamo dok ubiju samu.
Mister, koristiš li Retical mode? Ne sviđa mi se to. Ni meni. Dobro, neko koristi, dobro mu ide s njim, ja ga ne koristim. Znači to. Dobro, taman. Taman smo se vratili na vrijeme. Evo, sad će biti damage u bazi. Samo da se ne zalete ko kreteni, ali ima ovdje... ima slova, slova, uvijek... Ga duva i ovdje. Uvijek ostaje 1-2 boostera, jebe mu mate, nemoj sve koristiti. Dva ti je dovoljno. Namo sada bi se zabavljati. Ovaj AFK, ej. Ić, slova se... Slova se treba vratiti. Vraća se slova. Aha, 703-ka je ovdje, pa da, vraćam se, jebaš. Pa ja ću doći, vi ćete završiti. Nemoj abi više ići, nemoj ići više. 3-8 je ovdje. Hold on. Hold on. Ja ga prvi neki dan uzeo, mogu ti reći najbolji mod. Pa nije to mod, to ti u opcijama što staviš, ne? To ti, to... Nije to retiko mod. Jel' tako, u opcijama što beluži da ti ide kao serverski nišan, jel' to to? A ja ovdje sam. Uvodio sam to medium. Galje ti ispred te. Sve ćemo i nadigrat, samo leđa. Da, ovdje kad krenu ja sam gotov, ja ću jednog odvaliti i to je to. Moje, ovi ne mogu nam ništa, brad, meni mislim. Ma da, ali mogu ovi... Trebamo zaošaljati, 3 TP. Bravo, sljedeći je ovaj M3. Ja, još mi došao i sljedeći. Ja, ja moram... Ovdje ja moram. Padamo, gotovo. Aaaa, T54, to. Bounce sam, reta. Bounce sam i ja puno, bounce sam i ja puno. Sad će vam leđe doći. A daj, igrica je ređe, jeme mu mater! Gađaj ga u ovicu gore. Bravo. Nema, mi ubijemo, morat ćemo onda s druge strane proći. Joj, ajdi, bravo. Prost, ja ne mogu. Jedan meni šut. Bravo. Saladin je negdje ovdje. Jebemo i ti, mrtvu, Arti. Jebemo i ti, familiju. Nije onda Arti. Pa Arti. Moram naći Saladina. Jebo majku svoju, pa gleda je džubac, loba. Ko zna gdje se pomerio, jebo malo. Pa dobro, napravili smo damage. Po 1000. Ja trebao se sloba, trebao se sloba odmah vratiti, boga mi. Znaš, trojica ovdje. I što najgore izađe mi sad tank i opet mu ništa ne skinim, 330 damage ukup. Dva šuta sam skinuo po Stojner. To je sve što sam napravio. Da me ne ubije Arti, još mi mogu tu da... Kako si ti puno HP, ja izgubio ali... Brate, nemam ja tako poisko ti, brate, to bijaju. Eto ga. Ja vidiš ti RNG-a, vidiš ti RNG-a. Sad ga probio, kupao. Ej, ne probi to, ne mogu da veram. Pazi se, Bizonta. Izo. Izo. Evo ga, Artio, jebem ti. Kako on tebi ubacio, gledaj odakle gađi, kako on te... Evo ga, djelenja! E, jebi. O, jedan šut. Ajo. Da, ne čite na ove... Sad! On vozi, vozi on, dalje! Tak, botina. Znaš šta je? Taj će ti Bizonte slijedje dođe, ubiti Izra. Vidi ga, ovo je Arti. Vidi Arti, jebo te. Koliko ima Bizonte, ne znam. Ne znam, ima 700, 1000, preko 1000, on će... Ukupno imaju 2000, znači Arti ima 400, ova ima 5, znači 1000 i nešto. Bravo. Daj, Bizonč ti dođe s leđa 100%. Ma taj je ostao tamo, taj se nije pomerio. Nije pomerio se, taj mene gađa. Apaj! E, nevjerojatno, nevjerojatno. Ja ne verujem. Leđa, si rekao leđa, bala. I Arti će gubiti. Rekao sam ti misle doći ti sveđa. Ja nemam ti mrtvu materinu pičkastu igru da ti jebem u tri pičke materine. Mrtvi, retardirani RNG da ti jebem u pičku materinu. Eto, tako.
da riješimo ovaj stres iz sebe. Znači, nevjerojatno, nevjerojatno, Rus, ba, vi nevjerojatno, ne možete vjerovati šta je ovu partiju bounce o tem. Znači, namješteno da izgubiš partiju, ne vjerujem. Znači, ne vjerujem. Kolobanova medalja pred očima stoji, znači, ne vjerujem šta bi radi igrica. E, tlak mi je na iljadu, majke, ne dam se više igrati. Znači, kad te ovako igrica prodaje... Ne da. Šta te nemamo onaj mod da vidiš gdje su tebi otišli, on, znači... Što se čovjek mora ovako nervirati, zašto mi treba ovako, zašto mi treba ovo nerviranje u ovoj retardiranoj igri? Sakakak! Nemoj se nervirati. Kako nećemo je slob, kako neće. Evo se meni desilo pre 20 minuta i samo... Kako neće, evo da ti kažem šta se desilo. Kad smo ja bih bili živi. M3Y donja ploča na šut, bounce sam ga dva put. Trebao je mi mrtav. Onaj drugi, T54 mod 1 bounce sam ga na šut. Trebao je mi mrtav. Onoga bounce sam, šta je bio? M3Y na šut, bounce sam ga. Daje šut, a bi ga ubija. Izlazi ovaj 703 dvojka, vidio si. Bočno, ne probija. Sučko, znači nemoguće bounce sam. Znači, nemoguće bouncat, moj sloba, nemoguće. Znači, ovaj šut, znači, ja sam pogodio sučka, nisam promašio. Pogodio sam ga u obraz, znači, ti ga ne možeš bouncat. Kaže, we didn't penetrate their armor sa goldom. Eto, i da se ga probio... Gotovo, gotovo, gotovo. Da sam ga probio, gotova partija. Pa da, uzimaš poziciju za ovog i to je to. Ali šta kad tigrica ne daje, on me pogodi i zapali me. Znao sam da će dođe ovaj sleđa, ba, retard. I to su stvari koje, evo, ne znam, baš me iznervira, ono, super sam raspoložen bio. Jel me čujete? Čujem. Saka kak, eto. Zakočio, nećete mi uđi u partiju, stoji mi na onom početnom, oyster pay. Kupi novi kompjuter. What the fuck? Znači, tlak mi je, kako sam se nanervirao. Evo, pokazite zašto ne igram ovu igru ovako, tako često. Ne možeš dugo igrati ovu igru. Ma da, evo, namještena, prošla partija je tako namještena. Da je se izgubi. A tako sam i znači pojeo tamo sa te 32 i trebao sam pobijeti partiju. Trebao sam imati 9 kilova. 10 kilova je mogu bilo na pladnju Kolobanova. Sve bi dan tebo imao. Ne mogu ni da je zatvorni, šta se dešava? Ali on je mene bounce, ja sam u hull downu, razumiješ? T32 je poznat, ima brutalnu kupolu, normalno. To ništa nije čudno. T32 je jako, jako teško probiti u kupolu. Ne mogu da game, ne znam šta, ne mogu ni da ga restartuje, ne mogu da crni ekran, ovaj levi. Idi sloba na task manager, otvori. Neće da mi otvori task manager, to je najgore. Moraš da resetiraš, a? Jutar. Ajde, odo da resetiraš. Ne bi, tada idemo na sljedeća partija. Gdje si Tomcat? Nije baš je bilo lijepa partija, šteta. Morat će force restart, neće, ništa, ajde. Šta je ovo M2 dole došao? Znaš, glupa karta ova mapa. Bože, tačno. Evo ga, PC. To on došli tu, a? Da, ovo jedan je primio, dobro. Moram ja ovdje čuvat. Evo ovo jedan na šutu. Bro. Hajde ti, 30.
Ja pušam ovo. E. Da ugasi, vidi ga, vidi bota! Evo ga, mister, dolazi tebe, mister, pazi! Opet ga, Bowen. O, brate. Shellove mi dropaju, nije normalno, mislim šta se dešava. Dobro, imaju kapicu i probio. Nije normalno šta se dešava, ova jebena retardirana. Hajde vješi, hajde. Gdje se ovaj? Samo da me ne smrtaš upak. Ajoj brate, aj mister! E to, to, to! To jebem li mu mamicu. Njega, njega, njega mister. Zao zove to, krenuo s tebi. Ja sad idem ja s ove strane. Ne mogu probi go ovdje. Pa ja ću ga probi, došao škoda s leđa. Aj završi ga. Jebote ovo. Naravno, i dalje se... Jebote! Jebote nebo! Pa je moguće, brat? Šta je? A, bež, neću. Ne možeš nervirat. Bež da igrica jebe, volan. Ubi tu škodu, ne ide više na njega. Puca mi gun bolan u zemlju na metar. Znači danas suva nemaš probit. Kako ova RNG brad može ovako? Jebemo. Aj. Koliko je ovo retardira? Evo već moram u tabuetu da uzmem. Dakle pinguin. Glavom. Glavom je zavljeno. Mene glava već boli od prošle partije. Znači već me boli, znači kako sam se iznervirao, toliko mi je trlak skočio. Mi glava boli. Ajde shitteru dan tebo. Vidi ja živ, brat. Došli do tebe, da bi te jadu. Uvijek sučko. E, evo opet! Sad mi gubi neki. Oće ga s ovi tankovi. Vidi ga, vidi ga ovaj! Jak si ga zapalio. Pa je ovo, odakle je tanko? Ej, to je to. Što ovo zove tek flip flop? Šta je ovo, bro? Šta je ovo, ništa. Stres standardno jeste. Nažalost, ali tako je. Kako mi je žao zbog prošle partije. E, gledaj ovaj šut kako više načist loba. Nikako, a jekad. Malo prenaciljam tanka, podbacim. Možda bolje da snap. Putuješ s tim. Nemoj ni da niša niš, sam pucaj. Daj da dam šut, dođi jebote. A eto kuraci partije. 5900, dobro.
Bože, sačeva, kako ova igra nervira. Evo, kad sam malo prebrisno, hvala me za put za bol. Ma bezu se, bezu se. Što ti igraš dobro, ali ti si... Igram COD, brate, nikad se ovako ne nerviram. Jebu, sumu. Evo, kad nisam nešto prošlu partiju razvio, neću nikad. Die and lose, fucking unicorn. Ajde, bježi u pičku, mati. Blacklist, doviđenja. Ma da. Bravo, Sloba. Vodu sam sad uzeo i zabaraju. Ajde, još jedna partija s te 3-2. Imam 3-400 average sa njemu, 3 partije. Dobar si, Sloba. Pa da radim, abiš kad sam ušao na kraju partije, jebo. O, ne znam šta znesi. Prosjek tvoj, 650 damage, dobar. Pa 650, nula sam imao, jebate ja. Po zadnji tri partije, prosjek 650, dosta. Yeah. Zeranja. Ja radiš večera sad više? 12. Taman. A neće igrati to, igrat ćeš sad tipa maksimalno, brat. Poludi na ovoj igri. Ajde, bolac, da. Tek igramo sat. Lude si ti odavno, ne bi nam igrati. Gde ćemo, lijevo, desno? Ja ću, desno. Ja idem desno. Gde ti jesno? Odavno si ti poluda, ne vredi tebi ovo igrico, ne moš ti od nje poludi. On je lud od drugih stvari. E, a znaš kako priča, nešto priča oni iz Šri Lanke. Da bla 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 bla. Isto pa Šri Lanke. Tako isto pričaju. Šabr bla bla bla. Dobro je bola smirca da tebo, nemoj da ti dođem tamo. Odakle si? Znaš meni, znaš meni neki tu dolazi. Ke šabr bla bla. Kani Ryan, ma mršu pičku materin. Ti mu rekao. Ja njemu šabr bla bla nine. Ne. Znači, došao u papučama, najbolje u papučama da ga pusti. Super, evo kje pička mater, desno. Aha, pičkice. Daj zvori, zviri kad si fac. Daj kad bi zvirao, ne stopi. Daj će on jadnik sedmica bolan. Ja njega neću ni gađati, jako izvjeti. Grota. Daću mu ja dva. IMB, te bježi. Pa šta ćete puni sat vremena, jevo. Ovo je rizik. Idem ja unutra. Ja sam ušao. Pobjegu je ovaj. Ništa tu prihelki, ta? Pobjegu je nazad. Treba BZ 10. Spotan si. Spotan? Mečar mali. Nije pobjegao. Sad bježi. Joj, neće vada super helket vam pobjeći. Joj. Sada gdje imamo. Uj, zajebano s tobom. Imajte ideja tamo. Spotan. Ne mojte tamo duboko ići. Čuvajte HP, trebat će nam. 1-0. Sad trebamo, kako vidim, oni samo to prođu. Ide VK, ajde VK, spota ništa. Teško će on tam proći, ja biš imao petanjko. A mi povećava gledanost. Skorpion. Nemaju neki te dejaca. Povećava ima kurac, ajde. Čekaj, ide BZ tamo, ne ide. Ide tu. U blisko, Skorpion je tamo. Evi, viš ovdje nisam spotan, a tamo jes. Eto ga super herkat. Jevo majko. Čovjek ima 100 života. Ubišen 3-0. Škorpiona ubi.
Mi ćemo se vratiti. Tamo ćemo mi ovo. Depa ćemo mi nazad ovo. Tamo se vratiti već. Pa nema mi ovdje šta da tražim. Lošoj smo poziciji ovdje, a nemoj. Idemo se vratiti odmah. Lagano ovdje. Ćemo s druge strane pušati. Ne treba pušati, treba lagano igrati vam, drži od pozicije i to je to. Samo def. Vidi ga gdje je mod bio. Ja pokušao da ga spotam, ali nisam uspio. Neću, nešto mislim, trebao smo se mi mislite na ovo brdo popeti ovdje i ove poderati. A tu bi nas ubili, ja biš. A jok, ima kamen, brat. Ima ovdje kamen. Jel, ono je MV možda se kreće. Znači, ovo bih Helka na 3, na blind 2, 1. I šta? A tamo oni gube. Ajde, mister, ja ću se ovdje podbiti, podbiti. Di? Izginut ćeš, a biš... Jo, ubit će te odavde. Nema ko, brat, da ti gađa više gore. Evo ga. Vidi mene gađa. Spotao me svinjac, man. Vidi, pokvario mi kupolu od... Ide je GSR tamo, treba ga ispratiti. AMBT! Ja punim. Auuu, brat. Eno ga, AMBT. Bravo. Još jedan, ajde. Boga mu mister u pravu, svima je i snajpaju. Moga MB, te arješ. BHP je bez desa. Eto, MB je gotov. Jebao majku, probija me čovjek bez problema. Ovdje pucajte, ovdje imajte. Beži, imao me nobiše. Ja sam, ja na šut. Ja se sjebam. A ovo eto. Punim. Šta me ovo probija, gledajte, čiji to, sedmica mi. Da. Da se povući malo opet. Ja ovom mislim da čuvam AP, ja idem. Zajebao sam se. Ma jesam. Možda i nisam, nisam, dobro, dobro, dobro. A jebo ti čiji to mater svaki put probije, kakav je ovo tank. Ne završite ovoga sua. Mi smo se sjebali, mi smo lijevo trebao otići pomoć. Dobro, dobro, bravo. Pazi slova, pazi slova. O mamo. Čiji to baš da mu... Sve po spisku. Ne, nisam probio škorpiona. Treba ga završiti. Nije tako. Sad ću ja ići po ovoga čita, evo ide ovaj VK. Idem ja s druge strane. Ja punim. Ja sad punim, gledaj. Eto ga je mix na brdo gore. Vidim ga, ali punim, a biš. Bježi čito, bježi ako znaš. Desi šest je već. Ej, evo je to da. Evo sam dano se opet riješi. Jebem tamo s vama.
Pa da, izgubio sam tamo čitav HP. Da. A dobro, da, pobjedim. A ima 86. Jebo ova čito, pa nećeš dan tebo naći te. Možeš bježati dalje. Ali kad tad ćeš doći? Sad sam u vodi, ne mogu da ga gađam. Ja i bouncam ga, naravno, bouncam govno, kinesko. I ja ga dva put bounce. Naravno, jeden, ti si sreću kako sam imao guž da ga ubijem. Puh! Puh! Dobro? Ona. Treba vam Delta Little Boy. Slaba, slaba. Ovo bi šta s tobom bi. Ej. Iljedu. Sakar. A šta ćemo sad? Dosta T32-ke. I dalje je OP. Šta ćemo sad? Ava, T32 je T32. Sve ostalo su tenkovi. Hm. Jel ti full sada više taj tenkić? Sve nabuđeno. Da, da. Evo gledam šta dugo nisam igrao. Nemam baš nekog izbora. Kaže vam Jožef Krejiša da stisnete like na YouTube-u. Vidi ovaj T832, pa sad sam igrao T32. T832, samo će me iznervirat pošto je puno lošiji. Čekaj, čekaj. Evo ovaj ću tenk. Samo da nađem gdje su mi svi Leopard, Turtle. Defender, koje govno tenka, bož, bož. Ja ga berem ne bao napravim, jebo. Bezgleda. Defender je bio to peka, izašao tek. Santiago berem ne bao, novi stadion napravim. Iz Madrida. Kad je napravio? Santiago berem ne bao. A nisam ti ovo, ali eto. Kad sam već stavio module, ajde da bacim. Htio sam uzeti Škodu. Jesi ti? Jesi ti ja biš na WhatsApp posla? A je. Ajde, Alijena. Samo BZ, ne brini se, sva bol u igrice odlazi. Kad je ovo pegovno? Ali mogao bi malo buraska da se zabavim, vidiš, pametno. Burek najbolji. Ali imam sa njim najviše partija na ovome akauntu. Da ono, do pizde. Burekić. Naigrali smo se mi Bureka za života. Evo da smo onda grindali cash. To smo igrali, dok god je trajala jelkica, svaki dan smo zepali. Koliko sam, 1700 partija? Tad sam namistio on 90 miliona jebote i to full gold, velike popravke, velika prva pomoć i obrcanje. Sam tada oko 30-40 milijuna napravio. Ja ti si baš igrao tad. Ti si baš tad. Tuko, nemilice. 90 i nešto milijon. Pa i ja bih je ta cepa Bureka, baš dobro, mi smo cepali više nego ti. Sad smo ga markali, brate, ej, mislim. Ja i Veljko. Pa Solovac, hvala ti na subscribe-u, dragi. Hvala, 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 dobro došao. Ovo je Tajbrš 68 izgleda zajebano, ako ja vidim. Oh,
Sad kada je 75 probijem bočno. Neću te 30 sam. Ajde, ajde, ajde tu, pušaj, nemaju tenkova. Ajde, ajde, ajde. Jovati se. A jebote partija. Tigre Maus, puši kurac. Joj, promaši. Sjeda ljudi, pa nećete 100 damage imati. Uf, ovo skida ovo, ja više 400 jebam. Ali ja 500. 8, jedan vrate parti. Maj, ti glupost. Kako nam je stalo, ja ne vjerujem. Kako si uspio tu doći? 1000 damage slovo. Ja imam 800 za sada. Brš! Jebem li ti sup? Gdje sam Mr. Popo? Evo malo damage-a. Oj, progledaj, napučiš se kurc. Bože, kako sranje partije, ja ne vjerujem. Joj, bounce sam defender. Daj, da uvatim još nešto, jebote. Uvatiš za kurac. O, nije mi snapshot dao. Dobra, najbolji tank. Najzabavniji za igru, ali nis trebali ubacivati u bot. Dobra, i brutalno uglavno. Brutalan tank, odličan. Zabavan, ali nis trebali ubacivati. Polako mi igraš, brate, možeš da nagradiš ljudi. Ma de bre, pojaviš si za 4,5 sekunde 2000 damage, brate. I vi. A i ova ista je tank OP. Još, jebate partija. Prelazim na burki. Piš, u teva svi 5, jevo. 700, 800, 700, 800. 400. Boba, ja 105 miliona, dobro si ga Tomcat. To, ovo sam i pre 2-3 godine, a sad nemam, sad sam napravio možda neki isto 90-ak, ali sam kupio 30-ak i sad sam na 61-2. 30-ak sam bio uz. No, me je jedno oznako na ovome tanku. 73% sam. Mr. Crow, hoće ti ikad više igrati DayZ-a da se malo nasmejam? Dezi zahtijeva jako puno vremena, nemamo toliko vremena. Bar ja nemam toliko vremena. Ja ga nikad nisam igrao. Ja sam kupio T22 za 27. Uzao si T22-ku, a? Ja razmišljam, hoću, neću. I na kraju nisam. Ma žao mi je što nisam uzao i 452K, kako se već zove. Al puno mi je bilo da dajem, sve sam morao da dam što imam, malte ne. I blueprintove, i milione, i golde, i ne znam, baš mnogo. I free experience sa 400k mi je ostalo. A uzu si ga Tomcat, a? Mislim da je dobra mašina. Mislim ono, u cooldownu što bi rekli, ima 6. A prvi dan ga izbacili s greškom, ne znam da si gledao kod skilla, sa 300 ga izbacili. Oklopa prvi dan u cooldownu, posle mu popravili na 6. Da skillu baš ne ide, čini mi se sa njim. Baš ga kudi. Pa, na prvom videu ga je baš pljuvao i onda kad je uzdo drugi video, vidim da ga je... Ja sam gledao video, a posle ga gledao na streamu, jedan dan tu mu je išlo lepo, ali posle ne znam šta se desi.
A daj, što drugi nije pogodio, što sereš? Nigde niko je. Ubijemo. Joj, kad sam metra promaši. Jedan milion XP i nešto blueprintova. Boga mi, ja sam trebao 400.000 XP-a i... I ne znam, 20-30 milki i... Vega. Gleda ovo neki SNF. Šta je tu? Ma je neke osmice. To ti je TD premium što je bio kuticom, imam ga ja. Pa no. Kako smo malo predobili, sad ćemo izgubiti. Bravo. Kogoda mu je to dao. Yeah. Ljubo ga i Kaizo, pa je radio 5.5k average damage s njim. Pa Kaizo sa svim tankovima radi 5.5. Gledam sam ga kad je igrao 9-ku onog... Kaizo, dani T1 ima da napravi 5.000. Ma da, ja ga gledao u 9-ku onu... Torto iz ovde me jebe. Torte, brate, brutal. 276 mi dao roll, kad treba da ubijem tanka, pa moguće. Prvi 412, drugi 256. Jebaću ti, mate, pa makar mi zadnji šut bio. I Ajoxin. Evo, spasio sam te leđa. No, boli me kure, znači mu 900, pa nek crkne. Nek crkne dan te, evo. 50% alta sam uzeo. Ja, nikog nema, Torto izdošao, jebadao, nisam ni skontao da sam sam. Našao ti konca. Brba. Brbane. Ajde napred, Torte, mamu ti jebam. 9 tier igrao, sad ne znam da li je Leopard 9 ili E59. I 3 Marko ga imao je 5.900 average damage, jebote. Bio prvi na serveru. To vreme kad sam gledao, sam sam zaboravio koji je bio sad. Ubi mi ovo logo ovdje. Da, izvi ludak. Izgino se jebiš. Jebote ja. Ko te ubije? XSFMF. Evo te brza partija, koliko sam napravio? 3.5 skoro. Dobro se napravio. Obom me oko kretinu letio tamo. Ej, face one-a. Dva puta. Ma ovo brutalan tank, brutal. Torto je izdošao i sriče onu raketu imao. Zaobiđe ga i za 900 ga okinu. A joj gušta je, nek me ubio, ali... Drugi mora ding, pa to ti. Viš ti kako on stoji, niko da ga gaže. Da, ovaj ne ide napred, malo da ih spati. Pozdrav još jednom svi, evo te 160 ljudi imam. Nemam depres. Šš, vidio. 160? Ja. Boga mi. Pozdrav još jednom svima. Dobrodošli, vrata, stavljamo. Ima. Najbolje ti je sloba. Gore nane destroyere ovdje. Oni su sami, niko ih ne pokriva. I riješi njih, nemaju puno health. Ali ako ubi ovo, gotovo je, brat. A znam, ali tu ne možeš. Tu spotat će te, ubit će te s one medium strane. Možeš i tu škodu riješiti ako ne riješi ga šar. Dobro. Probaj naći dva destroyera gore. Oba su na šut. To završiš GG. To je to. Zbog kaj... To se ne može probiti. U arti obojec ubi. Eto sad na arti dole i završi dvije artiljerije. I onda im se podvučeš i gotovo.
Jesi li za kuće jebote? Jevi ga, nekad je FCM bio brutalan tank, danas je FCM smeć. Čio kako kamo ima. Nema šta sloba, odmah pun gaz gore. Uzmi spot damage. Pičić pre. Gdje si Glibiću? Pozdrav, pozdrav. Dobro večer. Pozdrav Glibić, pozdrav. Mišemo vi idioti. Kako je stao lik dan tebu. Dva dinga, jeven ti man. Oje, 50 lop, pa šta misliš, brate? Eto. Najbolje njega iz vožnje da probijaš, šta je s tobom? To da ne, što da ne. Ma. Idi na njega, gotovo. Uc. Frame shoot i gotovo, GG. Zadnimo dvije. Eto. A nemaš drugu, jer si počeo uvožiti. Oće uče vas, pa dvoje skupka, ti radiš to još. Yeah. Napravi ovaj sučko killova, koliko ima? Tri. Evo te prvi poginu napravio, vjerojatno najviše damage. Glibić, prvi put sam rekao ko dobio, a bih sve pogodio. Tako da neću da prognoziram, ali mogu da kažem za koga navijam, za Anomalija. Ne volim ovog kitu. Da. Mislim nije da ne volim, nego ovog više volim. Sloba voli da ga sakra previše. Sloba voli, a bi ga saka. Što se skuntuo, na prvoj partiji sve feon Sloba, ja sam nekog pogodio na blind. Imao si? Mm. Ima čudno mi kako imao 2000, na onom, znači 800 sam uzeo nekom. Nisam probio, ali sam pogodio nekom na blind. Šta kažeš slobu za nakao Joshua? To ovaj sa naganom što je, ili no. Za njega priča? Jem. Yeah. Pa samo sam vidio da bih im poslao klip, ali nisam gledao meč. No do, potrfio ga je. Jevi ga, ne možeš ti da se oporaviš kad te prije udari, ima šansu. I ovo je da ga je potrfi isto bi tako bilo s onim. Pozdrav legionar, može li se ljudno? Može Stipe, može, može. Ne možeš ni nadalje drži udarac, verujem mi slobo. Isto kada potrafiš trese se odmah. Samo znam da će Tysonovoga Paula da ga pojede. Pa i ja, trebalo bi po svema. Mada blagi, ovaj je mator, ali... Ma nema veze, kamo... On misli jednu seriju samo da mu se zaleti dosta. A šta kažeš na borbu? Tyson protiv onoga... Jake pa to Paula. Za to i pričamo, a... Ma nema šanse Paula, nema već. A lova, sve ti je danas. Dobro, Tyson je u godinama, šta će Tysona napraviti? Pa 60 godina. Pa ne bi čudlo da ga izudara da ti ma, ja daš. Izudara mister. Ti ga. Ma ima taj mister. Udarac, mada ovaj zadnji je boksao. Jeste vidio zadnji kad je on boksao sa George Juniora Tyson? Al nije ga nakotirao, dobro i ovaj je boksao. Nije tio, brate, jeste vidio, brate. Kaže Roy George Junior, kaže sve me bolovo 3 dana posle. A, to sam gledao. Da. Gde da ga izudaru? Nema, ovaj Jake Paul nema neki... Tajno, boksač. Nije neki nakuter, ovaj će ga razvaliti. Mislim, trebalo bi, sa ko zna, ako ovaj pretrpi, ne vjerujem da će taj se moći dugo da izdrži, to je, ne znam koliko je u formi. Pa mislim je... S obzirom da samo puši te trabuljine... mislim 5 rundi je boksu. A 5 rundi, a? 5, ne boksuju puno.
Ma to je čisto, to je čisto da uzmu po jedno 100 miliona i to je to, bre. Ma mora, taj se neki kredit doplati još. Ma da, gledao sam i ja sparing, gledao sam i kad je trenirao ovog Nogano, brate, idi u kurac, znači nema šta. Ono šta bi on uradio tom Nogano, to te pobi. Tyson, brate, ima brzinu i dan danas. Ima, ima. Pa je čuo, sin mu rekao, hoće da boksuje, znaš. Kaže on, šta ćeš ti da boksuješ, imao si sve u životu. Kaže, bokser mora da nema ništa, da odraste na ulici, da ovo ono. I kad ima, uđu ring, da hoće da pokida ovoga. Kaže, ti imao si sve milione, ovo ono u životu, tebe ništa od tebe, kao boksere, kurec. Pa isto ko Conor, isto, ništa nije imao i... Kona Irac. Aaaa, nula damage na T20. Guzicu mu glađa. Mada, Conor McGregor je s onim boksovo, brate, moraš da priznaš kad je otišao na boks meč. Brate, bio je dobar. A onaj se zajebavao. Ma de se zajebavao, šta miš da nije teo da mu jebe mamo? Majo! Ajde beži, aj ću ti. Ne voliš Conora pa tako pričaš na seriji. Zajebavao se. On je ako ovičak, on je go pičku mater. Pao krenke, buda, a? Ja idem, a vi radite što ćete. Jesi ga ti zapali ili ja? Na ti. Ja punim, ali nisam treba sad kre... Kako sam izbjegao tu. Jer ovaj ne gleda u mene, ne gleda. Kaj je to bez je? O, Renegad. E, jebao vas on. Puni. Ajde, Renegad. Ja, ove 25 me puni, dođi jebem li ti. Vidi, dva put ga promošim, šta je s tankom, šta se dešava? Ajde, mislim, završavaj to go. Ja sam probio. Ubit ćete to, Abi, nemoj pušit. Makar. Idem ja s ove strane, idem ja s ove strane na Renegade. Jo, vidi ovaj. Jo, i ovaj. Jebao li te, jebao li te su Tito mrtvi. To, 800. A, puši kurac. A ovaj Arti, brate, stama mi ekipu. A tu. Boga mi, ostao sam na Šutić. Prijat. Sad mi valjala jedna raketa da u CDC-a okinem. Dobro, ja sam jedini ovdje u bazi. To ovaj radi, to ovaj radi, Tiger P tamo, ja ne znam šta je su, gleda ovaj još u bazi, T26. Kak' je to igrači, da oni vide, da. Ma šta ga pustio, nemojte zabavati ti glipić. Nažalost pobeđuje Jake Paul. Misliš glipiću da će pobediti? Glibić. Pa dobro ima, pazi, ja biše, realno, joj ima 60 godina, što kažem, ne znam nija koliko. Ne moš ti, nisi ti više, i sa 40 nisi više to što si bio, ne sa 35 nisi više to što si bio, ne sa 60, bre. Ma sa 50 godina, 52, ona je bio svjetski prvak bolan. Kako se zvao? Ubio ovoga Morera, jebote, on ima ček mo. Ali bi se bio sve vreme trenirao, a ovaj šta radi, znači provodi se, puši te travuljine, boli ga kurac. Daj se on je zajeban, pusti. A mislio si, imate istine tu. Pa se na skateboardu voza pa padne, razbije se pička. Forman. Forman, da, on je ubit.
Kak je ovaj, ovaj nema šanse. Daj se ne verujem. Volim te, kako te volim reći. Što ovaj tank bije malu djecu. Daj se da nema šanse, ne bi ulazio u ring. A ja mislim da je to samo ono čisto da uzmu, kažem ti, uzeći po 100 miliona i jedni drugi, neće 100, možda 50, ne znam, nije i to je. Biće na kraju nerješeno. Koji prva? Evo. Showcamp je to, to nije borba, to je showcamp. Show fight. Izoradić, pa to je to boli kurs. Aj danas ovi svi MMA borci što ulaze u boks, ulaze da uzmu milione jebi. Pa to je. Kao da, mada sad i MMA posto, ne. Sad i oni daje lovu, nije da nije, ali ovdje opet mnogo više u boks. Nabio mi ni na kurac, sve ništa ne gledam više, sve smeć. Sve se komercijalno, svaki sport se... Feder je Milenko napustio, Tito Ortiz napustio, ne gledam više MMA. Tito Ortiz, jebote, on bio u braku s onom Janeom Jamesonom, idi u kurac, što se želiš, jebote. Tito Ortiz, porno zvezda, ožediš porno zvezdu, ali nisu više, ali bili su u braku. Ali svaki sport je komercijaliziran, sad to je... Ostalo samo... Katastrofa. Dobro večer, Botine. Gde si Godfatheru jebote, abi? Show za bogate. Ne znam da li će se Conor vratiti. Pa hoće za neki fight. Pa ne znam, viš da se kaže, nudili smo masu keša. Kaže, što kaže Dana White, kaže, taj sad pun keša, boli ga kurac, treba ga i natrati. Igo sad snima filmove, vozi se po jahtama, boli ga kura za sve. A bio je niko i ništa. Da, ovo ima sam ono siromušen. Sad će ono filmove preći. A opet njemu, a opet njemu svaka čas sa istom je ženom koji prije. Pa znaš da je priča, kaže, jedino ga ona podržavala, davala mu keš kad nije imao, kad je bio siromašan i eto sad postao, ona je verovala jedino u njega, imaš to ono priča, imaš tu priču kad priča o svom životu. Kaže, verovala je u njega kad niko nije i davala mu čak i keš kad nije imao, tuko se ovo ono. I kaže, jedino je ona verovala da će biti i postoje što jeste, jeste. A i ja sam isto verovao što meni nije dao usta ga jebem. Nis bio uz njega, viš. Gdje si dao da me prst? Da mu dućkiš. Da mu dućkiš. Jeboli te tvoj jezik. Malo da ga dućkiš i onda bi dao i tebi, nije da ne. Vidi ga ovo, ne mogu mu ništa se goljiti. E, oni da znaju nas dvojica ovde. Ajo. Oni samo da znaju da, sam, da smo nas dvojica ovdje. Dolaz Mr. Vamo, brate. Na šta ću tu ja napred, ne mogu probiti. Morao bi Aviše tamo na onoj njegovoj Lamborghini jahti malo da ga... Da dučneš i dobio biti koji milijon je. Hajde, jer cijeban spotaj dole. I ovaj je probio. I ovaj probio ovog. Mister, da dođem da ti kažem, di ga probije. Joj, do sad ne pati. Ajde motion, ajde motion. A jebo tu. Evo ubim. Ovo se zalaufo, ubim. Joj, sad je spotovan škorpion, joj, taman opali. Vidi ovo. Idio do damage. Sad će ja dođu. Jebao me na blind. Ajde, ali cidi spote škorpiona, sad jebao to. Ode gore, staš gore.
Ajde Konkor, ti ćeš ispotat. Kladio sam se na cheat. Ne govorim da će on mali pobiti. Prošli put smo rekli svi ko će pobediti, pa smo sve promašili za prošle. Prošle i praviš, ne znam nije koji. A danas nije boks, nego MMA. Sono Miley i onaj cheat, to im je već drugi, treći koji meč, ne znam nije. Sono Miley, znaš koji ja biš, onaj sa onom ljubičestom, zelenom, žutom kosom, menja stalno boje. Al dobar je, no kutira. Nije. Dustin Poirier boksuje. Da. Nemoj Škorpio, nemoj gori. Joj, ti jedin imaš rap, ja. Ovaj, Michael Page, on će dobit ovaj mali zajedno. Ou, oh, ova crnčuga. Ništa, dečki sretno dalje, žena zove. Ajde Meca, pozdrav. Ništa Meca, pomalo. Ovaj Page će dobit. Page i Dustin će trebao bi dobiti, ovaj drugo ne znam. Bez veze, bez veze. Gaj, J-League, Konk. Ništa najbolje, sad ću ja izginuti, zašto mu neću moći ništa. Glovi kepu, ja jebe. Gdje mister? Pa u kepu, gdje. A šta je taka partija, jedna od onih... Budi sretan za nikakvim damage-em. Ne, ja bih slobo najviše pocijen na Chimaeva, to je ta energija. Dobro, tog smo probali, za ovog si priča biš Penkić. To sam ja sad uz XM. Koliko mi treba, 4-3. Još 11.000 experience i gotov tank. Opa! Taman. Znači devetki ćemo možda cepati, a? To ne, za devetku sloba. A nemaš? Aha. Mogu njega kupit. Na šta nemaš? Da, da ti bude klota, a? Pa dobro, brzo ćeš u Platonu, znamo uzeti nego. Onaj TS60 sa Battle Passa bit će moćan, ne znam koji. Šta je to Glivić? Šta TS60, nije valjda da bio je tankovic na Battle Passu. Ha? Pa da ima, ja sam dobio onog Nomada. To ti je bilo na Battle Passu, ali si morao da uzmeš jedan i donji deo za 3.500 golda i šta sam još na Battle Passu, ne usetim, bilo je 2-3 dosad na Battle, ali taj Battle Pass traje samo 10 dana i moraš da ga, nije ko ovaj ti traje po par mjeseci. Devetka lovac Amerikanac, ne znam šta je Glibiću, nisam video. Dobro nešto će biti, a? A za tokene, a? A, u stvari video sam, ja mislim. A jel TD, može se jebati. Pa dobro. Evo, ja sam sad TD.
Tu samo nešto možda neki heavy jebeli kupolaš, neki medium. Da gdje bemo? Ovo ima isti armor ko Chrysler i dodaj jači top. Pa da ok. Pa čekaj, to je za tokene, za onaj ko što je Cobra bila i to, za te tokene. To je frontline jebote. Pa nije samo u frontline, jel u frontline samo bilo koji je gdje? Ne, Battle Pass tokeni vole. Battle Pass tokeni bre, nije frontline. Frontline ja je prije bilo u početku. Je, to je, su ukinuli, onda ste ljutili, frontline nema smisla igrati. Više, pa, jesu tad dobivali se tokeni pa si mogu uzeti part and cool. A opet frontline ima... Frontline sam ja uzeo onaj Charpo Tura, objekat 777 i te fore, ja mislim. A u frontline opet možeš dobro grinet cash. Nemaš, moš cash, ali nemaš više nagrada. Nema neko, a moš cash da grindaš. Uzmijem se tu u sredinu ući. Bolje nemoj. Je garde. Sa strane će te jebati. Vidi, prvi ga probio i sad neće u isto mjesto u catch. Neš ovdje ništa napraviti. Ma retardirana je map. Vidi kako sad neće. Kako se raje game. Ovo bi pera došlo. Ima puno destroyera. A, taman, to nam treba. Aha, danger zone, sad će mi sruši ovaj grad ovdje kod mene. Sad ćemo moći ući tamo. Da, da. Jesi vidio to viš kad se ruši grad, jesi? Ne. Evo, gledaj sad ovdje kod mene. Op, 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 gledaj sad, sruši si, imaš proći ovu. Ne, to mi radi. Al pazi, gađaju oni tamo. Eto, grije sem. Te 77, pađe. Mene, evo ti ja bih jebao, te ja bih. A vi što tu? Ajde Škoda, bježi slova, bježi slova, Škoda! Bježi da prođeš, Škoda će mi doći. Ajde, nisam te lompa. Čekaj. Dovedite se Škoda. Evo ga Tejs ovdje, sad će da se popeti. A, sam ga ubao u piksel svaka časa. Da, čuva HP, ne smijemo puno HP-a gubiti. Nemo, nemo, pazi, T77. Dobro si prošao. Bounce 8. I SM počeo da se penje ovdje. Ma da, rikoše do onja ploča. On će me odmah praviti. Sad. Ja ga nisam probio. Ja sam puno HP-a. Jo, ISM-a bound. Pa Škoda. Škoda, dobro, da. Ne, mister, gubi HP, bez veze, jebote, dani, ISM. Aj, ja sam izgubio HP, bez veze. A sad je scrape-a se šupak, ne možeš mi ništa. Nemoj gubi HP, ako padnemo, gotovo.
Škoda bježi. Uf, 542 dobi Škoda od nekog moj spot. Da. Nema nikog na boku da gađa ovog ISM-a. Probaj ti slovo. Ne može ni slovo, ne može. Ne mogu. Ako izađem ovdje sa sredine, satrećem. Još u side scrape-u ISM brutalan. Da ne moguće da ga neko ne može da se pogodi. Nema ko, a više viš da smo svi tu. Joj, bounca! T77. Da, to je 5-2. Pucao je ISM. Pucao je, mislim, opet. Nama. Ali rilo da brže od mene. Sad imamo sredinu slova. Ne ubi ga. Ovo je tamo mi zašto. Ubići te mister ovi iz dupeta. Ako izađeš tu. Znači, hello. Guard i tamo onaj guessor i to će nas pobiti sve, nema tu šans. Da, ali sad su gore naši lightovi uzeli sredinu. Ma jesu, kurac, taj guessor može ovdje da gađe 100%. Više AP od nje. Kako ne mogu ISM-a da gađaju od ozgor, vrat? Evo, pala, kur! Ko da te čuva, viš? Hoćemo na gardića. Vidim što se deša. O, je streca primio od mene. Gardić je dobio 400 ili ti 393 od mene. O, te 77 još živ. Ne! Opet ga bounca. E, T77, ne mogu mu ništa, mislim. Jevi ga, na šut je. Bot protection. Pa će ovaj izaći, ubi ga ne. Pis je, viš, bravo. Opa, najveći problem, najveći je problem taj gardijac. Hiti u garažu. Bravo. Najveći problem je bio... Pa će ovaj izaći, pa će ga sačekati. Može ovo neko spotat. Joj, tamo napali dvina blind, gore gestor spot. Jao, guard as, imao sreći, bio bi mrtav, dropao mi shell. Bože. Hajde, gardić, možeš ti to. Izađi, be free. Jebote, drugi put, gledaj Škoda. Odakle je Škoda? Eto, vidiš da je na mapi. Te sakači od ovdje. Kako na mene? Možda ovdje da ga... Aha, možda. Gde si Ivaniću, jebote, 100 godina te nema. Nije ovo gotovo, jebote, ovo je. Sad će Guardian da ga primi od mene. Samo sleđa da me ne dođu. Ubiti tog sučka. Imam ja sučka ovdje, imao bi ja sučka odavde. Okrenut na mene! Ja mislim okrenut na nje, a on na mene okrenut. Ja tu biše. Pa dobro. Jebem ti bota. I, ali zamisli da je GSOR i dalje retar tu, brate, naši uzeli cijelo gore drži, on i dalje stoji tu. Ja gledam mini mapu kontam, nema šanse.
Nema šanse, rekao da je čovjek tu otišao, brate, stoji nomad tu, stoji sve. On je i dalje gore. Jeven ti sunce. Jes vidio za Matpat sa... Matpata sa Game Theory. Šta je tu? Šta ima Ivanić? Gdje si Strix? Pozdrav Strix. Godinom smo dobili, boji nas, boji nas kak. Mapa je baš bezisi. GG Morons kaže M41-90. Mimić neke stvari nisi da streama. Stvarno Glibić, koji ti je kurac? I onaj gard je nas jebao cijelu partiju, šta je gard napravio? 500 damage. Jebote, ej, dva šela taman za šut i dropaju mi jedan i drugi sajn. Blizzard najviše damage napravio, vidi to je. Pa dobro je to mesto, niz gospota. A šta odatle ima ništa? No, dobro, kad nema niko da te raša, bro. Ja tu kad odem, ja sam insta mrtav. Joj, ovo je još gora mapa. Ovo, brati, ja ću ti kaži. Samo da nije Mountain Pass, ono mi je najgore sad mapa, ubedljivo. Ma nije, koliko je ovo loše. Ma ne može, meni je ono odvrt. Ovo je lošija. Ovo je uvijek jedan najgori mapa bio. Meni je ova sad jedna išta. Gorih mapa. Meć. Da, za meni je ok. Nikad nije bio dobra ova mapa, nikad. Evo da me snapušimo kurca. Tako idemo. Vidi špicko što te puca je. Mogu da ga ja tucem malo ako će. Ne znam da li tebe ili mister, ja mislim da je mister. Zablokirao ga mister, nije mogao da prođe odmah. A vidi, ne mogu da mrdnem. Nabio se u ovog idiota. Nemo me blokirati materi sad gore. Nemoj me! Nemoj mi to raditi, mamu ti jebe! A jao, Abiše, uđeš me šut jebem te. Tučko. O, čekaj me. A, moram kozma. Taj TD, jel? Koji TD agriš? To što igraš. Aha. Premium. Oko mene ova mapa se gadi. Ja bi se sad najrađe izletio da poginem. A, nema šta. Ja se njima iko popeo god. Ili ne znam. Ma, šta se dešava? Koliko je retardiran ovo čovjek? Mene svaki prolazi, a ja ne mogu. Vidi, brate, mil. Evo ga, Su hoće da pogine. I to nije ni gol, jebote. Ono kad svi boost. Aj, Slobo, ćeš stići gore. Evo, pušaj ovoga dolje. Uf, pa biš kod to odvali arti. Ajde, poče. No, roknem se ovoga. Nemoj me! A jebao mate, vidi ovog idiota! Jes, opet, a? I, sve ću izgledat naprijed, hoću bogan. Uzal te na zub nešto. Pa ide naprijed, bod. Gotovo, ne daj mu. Gotovo je taj svaka. Gledaj kako on ulaz! Gotovo je taj svaka ko ušao u njih pet, gledaj. Bože mi je. On je još živ, a ti radiš to još. Iskreno ti kažem, ne znam kako je živ. Ovaj tanki sad baš sjeban sa 3,5 sekunde reload između granata. Pa... Kada ti igraš? Kod? Jasno, sjebali su.
Mislim, nije sjeban, ali onako je bio OP baš. Pa je. Ako ćemo iskreno. Ne možeš brzo napraviti sad dva šuta, jako teško. Onda tup tup hiljadarka, brat. I više ne. Sad ti je ono, znači već moraš se povući. Nije ni da ostaneš, nije ni da se povućiš izbaći. Da te jebo ovo. Nula damage. Da, stalje u ovi. Opet me neko gura. T30, vidi ga je. Pa je on moguće, brat. Joj, koliko je ljudog loša ova karta. Neću da forciram ovo. Nije uvek imao je 2,5 sekunde između granata. Ja mislim da je bio. Koji tank bole? Pa Škoda, imala je 2,5, sad ima 3,5 između granata. Ne, 3,5 uvijek. Uvijek 3,5, a VZ onda, a, sad meni se isto čini da ovaj bi prije imao bolji. 3,5 imao, nije onda. Uvijek je 3,5. Ja sam se izgubio. Onda. A mister me na ovu. Mister je 3. Dezinformacije širi, mister. Nema nerfa premija, aha, nema. Taj 59 prvi koji je nerfovan 6 puta pa ga onda buffali 2 puta. Eto ti koliko nema. Ja ga imam od početka gamea, prvi put kad izašao, prvi put kad se pojavio on game. Bilo da se kupi za 26 eura mjesec dana premijuma i taj 59. Ja ga kupio. Bio OP, pa bio 6 puta nerfan, pa dobio 2 buff. Ja bio on OP, bio, ja sam mogu samo jedan tier ide gore, be. Opa. I ovo je VK gore. Orija je ja bounce. Opet ga bounce. Šta je ovo? Osmiću ne mogu da probim TDR. Bože. Koliko se usrao ovu kartu opet, jebote da... Evo ga bot. Samo kad bi ovu Škodu uspili riješiti. Ostavi me na šut ovaj idiot. Materu, piču. Imao je tu, mister da dođe. A, zaletili se kreteni, ovaj skočio retard. Ovaj skočio retard na mene i ben, ti mater botovsku. Ne, nemoj ti zlobeć, ne. Ajme, meni pecite. Odmah se zaleti, vidi idiota. A odmah evo, hori, ovaj VZ, svi se letali, tri tenka se odmah na mene zeli. Tio sam se tu podvući, razumiš, hull down da riješim Škodu, ali ko će očekijet da će majmun skočiti, joj. Ali i ova retardirana karta je dan danas. Kako me nervira ovaj mod za spavanje na... Mod za spavanje na iPhone uvijek se pali. Onda nikakve poruke ne doba. A ima neki mod za spavanje pa su... Sve isključuju notifikacije se, pa nemam pojma kad moram to naći kako se isključuje. Koji mod? Pa za spavanje, onaj sleeping mod. Na handiju šta? Na... U iPhoneu, bre. Gada, ubi Mar. To ti je, ja mislim, u... Ja sad sam zaboravio. Sada ću ti ga ja naći, mister. Nema već. Šta traži?
za iPhone, ima onaj sleeping mod, mu se uključi pa noću, kad nije aktivan iPhone ne prima, mislim kad kao moj vremen. Fokus, brate! Fokus, jeste, fokus. Ja mislim da je fokus, ako se ne varam. Fokus, aj fokus. Ima to i sljučim, ja. Ima onaj, baš ono, kad spustiš dole fokus i sljučiš. A da. Pusti ga sljedeći dole. Dan se uključi. Moraš automatski uvijek isključiti. Ideš, taj VK je živ, a? Ideš na opcije. Ja, dingom, ja njega dingom, man. Da, ideš na opcije i piše tamo fokus. Ispod da ću ti ovo izdupiti, ne. Šarko Turga taman. Onaj arti me gađa, nisam bio spotan, garantijan. On je, ovo nema šanse dobiti, a šta ti je sve destroyeri ostali nam. A niko nema HP, ovo smo spušili. Super helike će nas carryat partiju. Eto, slobo će merati, piš, šta piš? Mislim, rekao sam da je ova karta da je dovoljno. Mr. Idiot. Zato što je pogine zbog mene. A pogine bi svakako i da nisam bio tu. A ne znaš čovjek što da napravi na ovoj mapi. Ne možeš da prođeš ovdje u lijevu stranu, ima ono gore brdo snajpa i to ovdje. Kad su napravili za tank destroyere map, vidi ovoga, ula AP. Pa da. Stvori se odnikud. Devetka, pole. Šta je s tobom? A naš devetka ne na šut. Uve, izgubi da. Pa ne mora da znači. A ko će ti opariti? Pa nije mnogo HP-a između. Nije. Jelo, još imaju TL7-icu full HP, a mi imamo jednog arti. Ajde, T30. Promašće. Pa da. Idiot. I sad će gubiti arti što najgor, gledaj sa. Ne izlazi tu, šabane, ne izlazi, nestani. Ali kako arti ga spota, da mislim. Sreće, pa ga nije ubi. Treba da puca na blind, brate, ovdje. Nije ga arti spota, spota ga je charioteer tamo gore spas. Misliš? Eto, taj ga juti. Ovaj VK se nije pomjerio. Koju mapu? Odmah bi je, brate, hero. Eto, mene zbiljeno. Ajde bolam pogini iz kursaderu, šta si... Ajde, stvarno jebote, nas zadržavaš tu. Ej, sledeć. Ulup, stvarno ovaj. Ako ga ne ubiju sutu, to, sad ga odvali. Ih, to je ovo. Autoloader. Šta, autoloader govno, brate. Ne znam ja koji je auto. Ne znam, nije. Kde? Mišli da se on može da kupi sa tim tokenom. Aj, TL. Da. Nemam pojma. Moguće. Moram zameniti. Brate VK. Da, nismo da. Ajmo, još jedan da probamo s ovim.
Sloba, gdje su pare? E jebi ga. Što nisi rekao ranije, sad sam ušao u fajk. Kakve pare, klanske? Evo, pa, evo, evo tvoje karte, Sloba. Mora odgore. Taman spomenuše Monty Pass i ovu i evo. Čuli su vas. Sad ću u Tomcat, samo se završi, podsjeti me kad me ubiju da izađem. A šta ćemo sad? A šta ćemo sad? Moje mapi treba samo na mostić otići i odmah preći tamo kod njih i fajtati svi, to ti je to. Ozbiljno, kad igram brze, ali kad igram brze odem. Vama hujde on dobro. Odem tamo i samo tamo pređem i fajtati. Je mi veruješ da smo tamo bili nestali Tomcat za novu godinu kad je jelkice još trajala. Tu pred kraj mi nestalo. I onda jedva čekam da skupimo kutijice, a 8 sati treba da se napravi. I tu zadnjih par dana bilo baš slabo. Booster. Sad ima jedan 25 komad. Ima 21.2 i jedno 6 se pravi. Pukova je potigran 10 godina, prvi put da nisam uzimao kutijice. Ne, ove kutijice što skupljamo za... Ne, brate, za ove kutijice. Da, znam ja, mi pričamo za ove, za keš. Ja znam zašto pričam, kao kažem, nikad. Prvi put da nisam uzimao nikad. Nis niti, mister, jel? Ne. Ja, jes. A bilo bi čudo da ti ne uzmeš lo. Ej, samo 300 je ben, ti svesti. Gdje pa gdje šeta? A, napunio je gold. Golden. Nema Artija, možemo ovdje da čosamo. To mislim. Dajemo još jednu. To molim porcija. Punim ja. Ulazim. Nema mu spasa, veruj. Nema im spasa. Znaš ti, nabiše moj kurac, a kaže ti Veljko. Znači, kako me sjeba? Šta me pogodilo? Od toliko tenkova meni mora kod me... Kod me da mi dane 630. A ja ga promašio, ne znam. IS-2 mi je ubio dva člana posade. I ubi me, kod me! A jebo vas Bog, kod me, eto. On je trebao biti mrtav, samo RNG nije dao da ga ubijem. Evo, još idem da to osvetim ako uspeo sam. Da, šutaj mi da ubi me lik, ej. Kako se ovo parti? On je svi na sredini. Maj. Sa brda ste gađate. A to je LTG. Šta će taj jednik sa Emilom u sedmicom ovo, brate? Šta će ovo? What the fuck is 3M? Jel me jebeš? Nemam komandera. Mister ostade sam. Jebot, jama. Šta je ovo S3 9-ka? Nisam trebao ići. Autoload.
Još 3-2. Skočio LTG na mene, ja ne znam što se svi vraćaju nazad, vrate, jedan tank ide tamo. Zašto ste svi tamo otišli, zašto nisu u bazu, znate da će se vraćati u bazu. Jevi ga, tu idete, jurete, ju to, a svi se vraćaju, a nisu, dobro. Ja sam mislio svi da se vraćaju. Ja sam ubio tu dva tanka. Ti si mister Odo trebao. Pozdrav Shark Tales. Ovdje damage, to je. Gdje Shark Tales, pospazi. Aj, Tortoise je ostao sam. Čumio. Su ga to što? Čumio ovo spušti. Šta je ovo, U2? Šta je to dan tebe? Sedmica, brat. Ovo što ja igram. Tačka i ove slova. U mamu ti je. Ma beže sad slova. Ubit će te, brat. Side scrape-a, nemoj ti ići na side scrape. Ovo je gotovo, smo iti popušli. Popušli smo. Da jedno, sumi, brat. Ne mogu da izigradam tanka, zadnje partije gledaj ovo. Ja nema ko da... Ma ne možeš, daš ti malo... Zašto ideš poginu, brate? Ali nijem jasno što ideš poginu. Gotovo sam. Ne možeš njemu ništa, pa nema veze, idi vrati se dolje. Nek si jebe materi svoje. Ajde, bar ti imaš 5 kilova jebo, sve ostalo. Ko? Ti. Ne seri. Ovaj Tiger Mouse ovo P9. Ima bolji armor, bolji armor nego Mouse ima. Koga zna da igra nešto, a skida pogleda po 500 jebote nebo. Pa taj si isto u kuticama. Staviš mu turbo. Šta, ovo se dobio u kuticama ovo? Ma je, da, da. Pa vrat, ma nisi normal. Staviš mu turbo, staviš onaj za armor i nabijač mu staviš, on upi, brate. Gdje si Čabi, pozdrav. Pozdrav si onaj YouTube. Ima Valkanac, pozdrav Nikola. Šta ćemo sad? Če. Jel ostaje, ti si jabiš heavy i dalje, a? Ja, dobro. Astron Rex, to nisam 100 godina, može je. Odavira. Šta kaže jabiš? 15 do 11, 2-3 partije, ja odo, a vi se jebite, radite to će. Vi se pakajte, sakajte. Aj. Mi ćemo sakat, evo mo, lošija verzija T32. Nemoj tako, mister, nemoj tako, Terminator. Ne, šta, nema armora, jel? Moj... Nije, puni 2 sekunde spori. Sekundu i pol, tako ne. A sve ima isto, jel? Sve je isto, samo sekundu i posporije puno. Ali je premium je bio. Ljevi. Ali sa goldom isto kod da nije premium. A moraš, moraš njim puca golda samo. Isto napuštim furca sad. Ajmo. Ma bolji top, ma, ne hoće ti se ta razga. Idi ve kao kurac. Reci ti njemu svoje. A baš me zna. Jebo li ti ja. Gledaj ga, o jebo botina. Jebe mu, juj, sada mogu. Ušao bi kroz teo vizor ovdje kod zvon monitor. Zadavio bi ga tamo, jebe mu. Jebe. Onaj bi stigao, sad probušim. Promaši se. Opasno mi. Ugađaju. U, bounce-a ovo ime, okej. Ruši drugo, jebem te. Bravo. Uvaz, uvaz dalje, već ti ja uvazim.
A nemamo sredine, mislim ima da nas naguzi. Pazi, ovaj će se zaletio, ovaj zaletio. Evo, nisam probio. Samo da nam ne dođu s leđa, vrate. Ovo je perma trekovan, aj, udari ga. Ja. Udio sam ja njega. Pazi. Ma probijem ti majku, pičku. Jer je mater kalevansku. O, mister. Pa z leđa. O, vrat. Ja je mogu. Znao sam. Vas dvojice ste jebani što se kaže. Jesi mi novo. A jebe mu mate, pa svo vrijeme govorim. Uzet će nam ovo ovdje ljudi dolaze, vrate. I gledaj kako sam lik postavio, mister. Gotov si sad. Gledaj ga, mister, došli sljedeći lik. Pokreni se. Ma šta da radi, vrate? Opet je demer, gledaj ovo. Šta da radi? Gledaj gdje lik. Majče, ma partije više jebo majku, pičku. Pa zato što sam mister ovi ovdje. To ste osmijete, uzet ću ovo. Ma ne dam, ne znaš što igramo, zim igrat, samo desetke što treba igrat u ovoj igri. Ću ovo vrat. To man možemo desetke. Ne umori se od osmica, naporno mi igrat ovo. Preko jebene srde, ja sam vam rekao, samo treba, ovu igru treba samo retardirano igrat. Znači, gdje misliš da nikad niko neće otići, evo na ovoj mapi, trebao sam na sredinu, trebao sam na fontanu se popet igrat, brate, sve mogu gađat. Niko te ne gađa, vidiš da retardirani potezi prolaze, brate, u svakoj partiji. Botovi igraju ko botovi. Pa kako skida ovaj, uvijek zaboravim, jebem. A i mene je okinao, izašu. Dva put me on okinao za šest. Jebo te dan ljudi, pa ovaj tank je skroz u stogu. Treba mi 26, 57, treba mi 150.000 da 200.000 da budem u kumu. Odakle, spazi. Ma ne volim ja čifa. Ajmo napit. Damo desetke, ne volim ja čifa, nikada nisam volio. Sad pogotovo je nerfovan. E da. Da uključim. Ču pokazati Veljki kako se igra stotka. Samo pokazati Veljki kako se igra stotka. Gle Tomo kundak, gdje si Tomo jebote? A gdje Tomo, otet. Ti si vidio Tomo životet. Pa gdje je lova slovo uključeni krediti jebote? Šta me jebe ovaj Tomcat? Ajde mislim. Samo po tri partije pa ko će više damage naprijed, taj slovo. Ja imam obične module, nemam ništa sve. Ja imam obične. Sve obične. Pokažem ja dvekice kako se igra ovaj tank, vam tu igra tu sad. Jema će nam sve po spisku kad vidi 300. Ajde. Sad kad tamo budu sve ovo 5 tankova, a i ovo jesmo dobili krasnu mapu za. A dobro i oni imaju FFA. Krasna mapa, 3. Dva mantikora, testo LT, ma super. Tri je petice, ma ja. Pišaj se. Imamo tri mantikora. Aj Sloba je uzeo kamuflažu, gledaj. Plavi tank. Najjače kamuflaž za isto. A beži. Ovo je 10 puta bolje. Ma daj. A imam i to. Ovo su kamuflažu za tanka, ne plavu. Gdje si kad vidio plavi tank? Pa jesi vidio ovo, gledaj ovaj ninja kornjače pored mene. Mrš! Ma nek tebe mater svoju, et. Ma stajte lijevo da upalimo gore, bole. Vidi se da ne znam. Ide tank, brate, tu joću nego... Mamo da dadnemo gore, sem spotan smo. Ili ima artija ima. Će drugi proći ili će primiti šut? Primi od mene 540. Ajde, aaaaaj. Aj.
500, gleda on mene, brate. Ljudi, šta je ovo, sleđa me gađaju. Kako sleđa, abiš, okreni se kupolu pa... Leđa, brate, light! Pa bok te jebo, light me gađa! Ma odavde te gađa, jebo. Ne, ovde gore, jebo. Ajde, brate, idi tamo mater ti jebe. Brate, ovaj objekt ima gun depresiju da gađa ovo zvuk. Ima super gun depresiju, što je najgore... Aaaa... Partijama više. Aaaa, sad će me jebati. Loša je karta za ovog tanka, brate. Loša je... Sve loše za ovog tanka. Možda se jebeš, to su... Pa vješ te odatelj, ubit će te slovo, ja mislim, gotovo ti. Ja sam već mrtav. Smeći. Ako pobjegnem, pobjegao sam, ali čisto sam. No ja sam pobjegao, ali evo, isto sam izgubio. Ja mogu ti, brate. Ta karta. Nijedan šut nisam napravio. Ja sam namjestio heal damage, ali sam ostao na nuli. Je moguće da su oni svi zauzeli brdo. Cili tim je dobro. Mala cev, da Ivanić, koji jevi ga, bolji DPM puniti 8 sekundi i skida 400 i nešto. 9. 500, da. 500 i nešto, onaj ti puni 15 i skida ti 700 i nešto. 10 puta bolji gun. I mnogo precizniji bolji gun. Znači precizan ko snajper jebote. I bolji pen, da. Gada je problem. Biteo da me ubije, bože ko... Ja sam promerio, pao i ubio sam. A bože, reslovo. Nisam igrao odavno. Je stotku, morat se zajed skrepa sa njim. Samo treba držati ovo, pa nek dođu. Oni tu na brdu neće, oni ni dolazi. Pa imamo dvije artiljerije, da, artiljere. Ja, to. Nema šta. Kako nema bolji pen, ima bolji pen, mali gun. Mali gun ima 311 pen. Šta je s tobom? To, arti skida više, ja imam 1100 asistida. Ali ima bolje granata, ona IT, ovaj IT ima... AP, a ona IT ima one... Ajde mantiku, to, mantiku. To je to. Ne znam koliko ima veliki gun penetracije. O, mantiku. Samo treba držati GG. A možda ga igraš s malim, mislim ja volim isto veliki, s velikim da igram, ali bolje je DPM s malim. Opa, spotom. Samo spota je brdo. Da, evo dobijam. 1300 spota imam, jebote, se je stop. Evo, 1700 spot. Idemo. Arti lagano rješao. Aj spota, sokola. 3-1, vodimo već. Ovako. Evo me jeba da je gore izašao. Sveta. Bounce sam E5 sa gold. Taman dođe gore. Kontam neće niko gore. Ajde stotka, treba mi da pogodiš. Ali i da probiješ. A pa kako možeš izlazi gore, ljudi moji, pa jel mogući? Di mi je sloba otišao, aj je sloba, šupak ostavio spot gore, brdo. Ja kontam sve sloba spota, sloba otišao, jebe se slobe. Majd vas, tati.
Pustili smo spod. 5-1 misija sam. Gotovo je, smo im pustili brdo, ne ste tamo više. Možemo da se jebem. Napravo vište jebot. Jesam jedan ja šut. Ja sam napravio 1050 damage i 1700 spot. Ubi me s brda 780. Pa to je. Pustili smo ga. A jebote slobodan, brat. Ub, znači, vamo izišao da... Nije sloba kriv, nije sloba. A spotan je sve vreme, znači da sam ja tu i da nisam, sve vreme bio spotan, niste videli. Bio ti je spotan, abiš sve vreme sam, ja mu dozdole, ne mogu ništa svaka. I on, pa mora da iziđe čitav, tenko da bi mene ubio. Pa nema ko da ga gađe, viš da na bazi nemamo nikog, ima dva artije. A bio je spotan, nijedan nije je. Izgledi me ove module s ovog tenka. Da se uhvatimo. Ajde, vas sam napravio dva šuta. I tri. Dobit ćemo par, rekao sam, samo kemp i dobit ćemo. Ne mogu oni na brdu s dvije artiljerije ništa napraviti. Tu sam devet, boli me kure. Sad će to sloba da riješi. A ja. ...1500 damage, 1700 spota, da. Sve mi to znamo, Nikola. Prvi put čujem da je neko zadovoljan s mali. Koliko napravio Mr. Damage? Ej, ide dip. Jaj, sloba smo. Bar nešto. O, na... Nadigrao sam vas damage. Šta ćemo sad? Ovo je naš spot, više, nemoj zajebavati. Boli te spot. Ja igram opet tog mister. Kojeg? Pa je stotku, brate. Smo rekli tri partije. A tri partije, Ajde. Tebe čekam. A tako on uvijek, ajde, ne uzmete. Ajoj. Evo majku, da igraš lajtove, nema ove karte, kad dobiješ kako zove... Dobiješ šest, dobro dobiješ, jebo, tier 2 artija, već vidim blacklist. No šta je to, ima da nas nakase na brdu. Već vidim blacklist. Relax girls, the bad gun is higher. Znaš šta bi ja sad napravio, pravo dodim, direkt pravo. Idi, abiš, ajde. Ne igram, koga mi se ne igra ovako. No što ti si ne igri, idemo gore, napuštim se kurca. Još nam progeta 65, a nije jasno, dobro je. Znaš da su bounce misiju, da malo sam išao na sredinu pa radili bounce misiju. Auuu, spotali me, auuu. Ko je spotali? Ovo će da boli ja. Vidi, neće. To me ne gađe, nisam imao vidio. Imaju lajta. Mislim da je ovo ušlo u lajta. Zamis 300-tki, onom da malo kao ceo dan igrali i ništa. Jel'o? Jel'a, kempa. Da ne idemo na brdo, misliš tako? Fasno. U biti nemaju nešto tankova za brdo. Objekt 4-5-2, sva imaju super kong. Imaju super kong. 4-5-2 i super kong jebaće nas, nećemo im ništa moći. Ja mislim da se odim... 4-5-2 u cooldownu ima 6 tankova. Treba plus da jedan spota, jedan spota, VZ... Ča će da se? Dobra, bravo, ne, da im...
Ma da, brad. Nema. Ma ne treba ni dine znači. Ubiće, ubiće nas AR. Mislim da govorimo da nas... Ja može ni AR, pa jebaće nas Super Konki 452K. O, nemaš. Ne može mi njima ništa u... U cooldown. Kako igram. A jevo li te karta, te jevo mapa i sve te jeba. Ma VZ radi grešku. Retreat, konjena, i sad će da kaže, ej, šta, gde ste vi, ja sam poginao, sam sam na brdu. 50 TP, dobro vidi. Evo ga, 430, gledaj. A igra, konjena. Vidi, Arti, srušio se drvo. Gledaj, e, da, srušio se drvo i gađe, gleda to, pa da, ovo je klasičan, taj, zato i gađe. Zašto smo slušali drveće. Ja, repa. Ima one modove. Ma ne, ja biš samo gleda i vidi da je slušao. 120 jedinica, 120 jedinica. Vidim. Uuu, sve trojica smo. Nega Conqueror. Ovaj gan je do jaja, brad. Uuu, dingam Super Conqueror, ne vidimo baš donje, pixel vidimo do donje. Ovaj gan je. Uuu, evo ih. E, konjina. Pa evo, čekaj, evo. Šta će da sere? Ivo, Arti me pogodi ovde, e! Gledaj ovo, sloba! Gdje? Gađa na blind, taj gru. Oborio, oborio! Ima, brete, mod za... Kad oboriš drvo, brate, brate, mili, koliko je mogo, ima dobru partiju. Ako što gleda kroz nišan i on vidi da pada drvo, šta ti je? Koliko je dobru partiju mogu imati na VZ, samo da je konj spotao, ali naravno, sto konj... Ja, pa ja sam ovde... Znači ja treba da spotam. Pa jo. Ma di ćeš vam uskočiš? Kam poj da ovde? Isti kurac spot, evo ga, maš. Za čega stoji pa ga nemamo. Ovo nemoj ti pucat, ako budeš pucat gotovo. Neću, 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 pa mene kad spotao ja sam mrtav, ja znam. Vidi ovo! Ma ovo, mister, ovo ti stream sniper bolo. Nekako mi je. Nabijem na kurac, čuo. Ali ovo je očiti grmovi, nije niko spotan, on nema šta raditi, onda gađa na blind. Pa da, a biš on kad gleda kroz nišan, on vidi gde padne drvo i samo tu gađa. Evo, ja sad vidim da je ovde palo drvo. Evo ovde. Malo levo, evo ruši se, ovdje gore. No, je leopard. Ja imam ga. Bounsan ga. 65 sam ja probio gore. Bravo, dobio sam. 803. 1800 spota sa estatkom. To slova. Prije će ga sloba markat nego Veljko. A ovo je jedini način da dobijem. To je pametno ne uleno. 3500 spota sa E100-kom. Veljko, vidiš kako si igrao ovaj E100-ka, jesi tu Vekić? 4100 kombinovan, bože. Staviš optiku na E100-ku i stojiš u žbunu. Evo je malo mantiko. Idemo, ovo je bilo bitno. Nama su ubili Manticore, da smo i mi završili njihov. Jao, vidiš što imamo ovog 4-5-2 od dupe kad izviri tamo kroz crk. Tako bi ga pukao, znam da sam mrtav, odmah neće. Ne znaju šta je čekao ovdje. 3513 spota jeba. I 553 damage. Znači, ja mislim da udarimo ovaj 60 TP, odmah to 2000 manje. Ha, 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 i sloba još, sve i po jedne se. Evo ga, evo ga. Ih, povuku se pametne. Aj, Arti odvali ga za 1300. Pa da vidimo će još izvrivati. Evo ga. Uf, vidi puca na blind, mamica. 509 sam dobio, za objekat 350. 4000 spota, let's go. Ajde, slova, kerija. Slova, tako sam marka tank. Svidje, čim obore drvo, oma gađaju.
Pa šta će gleda, nema, niko nije spotan, razumeš i šta da radi. A još su ovo klasični tu gde su mi polomili ove. Tu svi staje. Dok se njihov neko ne zaleti ovdje jolo na mene i onda sam... Ali dobro, treba ubisati to tko imamo HP puno. Aaaa. Je li ovo prvi opet ovako? Ne smije, stali su više, ne smije oni više prilisti. Teško je ovo razvijek. Blavi put. Ovo nam je bio jedno, da smo išli, mislim na brdo mi je bilo gotovi. Partija već bila gotova. Sviga, taka je karta za ovo. Prave hold down tankove, brate, i štaš, taj stotku. Pa da, ne bi mi mogli 4-5-2k, ništa gore, hold down. Bong, 10 TP od ozgovor. Kod mene ništa. Vodimo 1800 HP, 1809, no, dika 2. No, dobro. Zadnji minut, nešto ja ću krenuti, onda ćemo. A, bit će nerešeno što najgore. Da, da, napravi oni da se ukampuju. Šta nam suzi varti, gdje ćeš te 92? Gdje tu i gađe? Zanimljiva partija, bome. Evo ga. Bounce. Iza leša je. Ima leš na donju ploču, da znate. Vidiš što on mi je tu, ne mogu da ga spotam od onih napred, jelkica nisu... Nisu srušenje. Evo, leopard! Ne znam. Jao, gledaj ovaj, ali ga imam sad sa strane. Gledaj ga, ali ga... Nemoj da pucaš 60 TP, molim ti, izginut ćeš odmah. Bravo, 800. 4800 spota, hvala lepo. To je bio tvoj spot. Da, da, ja ga spotam tu. Ja mogu i da ga pucam, ali neću. Ne moš ti. Pa neću, nisam lud. Gore, Grlen se gađa. Eto ga opet ovaj, to je smeća. Mislim da sad nije moj spot. Nije. Evo ga. Onaj gore jeste, ja mislim. Da, cilio sam je ono. Sve je ovaj spotan. Sad ću oni na njega da ga... Pa gledaj šta mu radi. A ja imam ovog 4-5-2 da ga ubijem, ali neću. Kad ne bi ga ni ubio. Bravo. Ovo, bence. Evo da je konka da ovdje. Sa he... E, možda na to konka dobijem na blind neki spot. Ja sam mislim. Što je ostalo 180 HP. Eto, pong. I sad trebamo pusha brdo. Staro dole. Trvina, šta će taj? Ovo mi je prdo pušao sad, sad trebamo krenuti. Hajde. Svi skupaj. Što me svrbi, nožni prst. E, to ne skupaj, znam šta znači. Evo ga. Bounce sam ga. Kako i tato jebno. Leoparde, ko je bio? Joj, mrtav tank. Uuuu. 50B. Jao, arti, saka kak. 337 ti. Probi me. A jebo te, brdo. Ko ti uzio toliko? Pa, što je 10 TP, on uzima 8. Možda uzima 8 ti nešto. Tank je do jaja. Najgore, sad će i mene praviti. Moraš ti sa zloba ići. E, bravo. Da, idem, nema šta. Ta eksplozi nam. Pucao je, evo. Aha. Bravo. Aj vi tuda, on je pobjegao 50B, ja ću na ovoga strva dole ići. 5054 spot. Ajde idemo dok partiju, imamo još 3 minuta. Teško. Pa šta teško, vrati. Ja idem YOLO, sad nestajem. Al ovo YOLO je 30.
ovdje 20, što idem 20, bro, sad idem 30, sad sam punio mouse. Ja te spota. Ne seri, ja nisam. Pa, Leopard je ovdje. Išao si gore, zato spot. E, sad sam nije. Leopard te spot. Sad će ovo, sad ovo svoj strani. Al moram jolo, nećemo stići, ima još 3 minuta. Leopard ispred mene. I IMX50B ispred mene. Dobili smo partija. Al moram jolo, moram jolo. Pit, čijaš dolazi iz tebe? Evo ga, ruči drveće, tu su ispred. Mam ja full HP skoro. Na kempi dobismo jebot. O mamu ti jebe. Ubio sam se. Kem je bio unutra jebot, zaboravio sam. Evo ga, spotao sam i ono tamo. No, kako je dobismo je. Kako je dobismo, brat. Dobismo na kemperski način. Tako i mi, da smo otišli gore, bio bi mrtvi, dobili bi oni. Indre Meon, hvala na followu, dobro već. 5151. Sam ja Lea cijelog ubio. Ja nisam. 6151 spod cestom. Svi vidimo sreći jedan. Dava, Sloba spota, spoter. Sloba glavni igrač. Sloba je kerio partiju, to je. Dobre. Znači imaš ovu i dosta, a? Da, ja više... Nekada sa preko 3 sat, ode malo sa ženom sjest, pogledat neki film, nešto pojest, tako. Može. I mi odo radi. Moje nije ni posao, sjedim, brate, zajebajem, pričam. Sloba je najbolji spotter na serveru. Ne, ja. Pokaži sutra, pokaži ovaj snimak, veke će sutra, kako se igra, jest to. A, pa što, evo ti veliko, koliko imam, 6100 i 1100, znači 7500 koji bi dobro. Može sutra da vidi stream, mislim, da ga uključi od juče, ono. Ne, Martija, idemo. Evo, mister, im se napuštimo kurca sad i to je to. Probat ćemo. Al baš smo dobro dobili partiju, sreće nismo otišli na brdu. Pa ne možda ćeš na brdu stotku, moje li vidi se. Još onaj VZ da je bio pametniji. E, sviđo, umao me nije pojio. Pokazao sam mu da ne ide. Napisao sam ono retreat na njega i retreat i nije smo... Ma nije slušao. E, sviđo, mislite, 65, dok se popio uzem i četav HP, bret. U, dobro. Me je najdraže, kada je takva partija, niko ne ide na brdo, ostaneš spotat, ono, čuda napraviš spot. Al pazi, da su bili pametni, mogo je njihov jedan uletiti, jolo, brzi. Ne mogu endpona, nemaju ono da uleteo. Ja, ali nemaju DPM-ama, možda bi nam uzeli. HP prestalo bi svijet, mi bi bili Manticore gotovo, razumiješ. Ne mogu, Sloba kad mi naš pit skidam ova 3000 HP-a. Pa je, ali treba... Krenuli su, gleda, krenuli su vam. Jebili, ja sam gore. Super Kong, znaš sam i ja skinću da se napucam, što najgore on će sad vas napucao. Odavda, ne mogu mu ništa. A jebe, teksture. Mister. Jo, konje. Moramo spas njega i Konka. Samo je suka Konka. A ja Konka držim koliko mogu, ali ne mogu ga držiti, ne mogu mu ništa, nemam ni gun depresije, ni ništa. Nije. Nemo Sloba. A to, evo, to je neka s njemu rok. A da, rekao ajde ga rokne. Ma Konk, izlazi, ne mogu. Zato sam primio štut od Konka, ali ne mogu mu ništa. Jebo te Kong ne zablokirao, jebo maj. O, Kong jebi se. Sada me već jebe. Ne mogu.
nema odavde ni depresiju, ni... ni tu mogu nešto. Evo ga, 65! Treka, treka, mislim. A vidi, problem. Sad će Kong da izađe da vas gaće. Pa ajmo ovo red. Dane mu po jednu, ja i ti još jednu. Puni on 15. Treka ga ko može. Aj, even ti majku i donju ploču. Njega moramo, njega moramo. Ajde, ajde. Jao, Kong, kao bi ti sad... A ne, ne blokirati, brate! Ja ću toga išti. Bože, sačuvaj, RNG. A blokira me 430. Ovaj njihov PZVK ima takav bot protection. Ljudi, ja vam to ne mogu opisati. I sad će me zapaliti. Pazi mister, pazi mister. Ja to vam rekao da. Jebod, ja sam više ubičena, znam. Hvala Bogu, ovo je zadnja partija. Hvala Bogu, ovo je zadnja partija, ljudi. Hvala Bogu i kurc, ovo je zadnja partija. Znači, ja ne mogu pisati šta se dešava. Ja da vama krenem pričat. Ja ću vama da budem okrenut, a ti gledaj toga. Pazi, mislim na... Nevjerojatno. Nevjerojatno. Znači, trebam stat, ciljati jedno 5 minuta, prekrsti se jedno 74 puta i onda očekiva da pogodim ili šta. A, hvala Bogu, pa je gotovo. Hvala Bogu. Vidi ovo. Ima zid, ovdje ima zid, evo ovako imate zid ovdje. I nemoguće. Znači nemoguće pogledati, evo zid ima. Doslovno jebeni zid. Pano, dosta što je zadnja je par. Puši kurac. Puši kurac, World of Tanks, puši kurac. Svi vi koji radite za ovu firmu, pušite kurac. Eto, tako, lijepo. Nek puše svi kurac sa ovakvom igrom. Nakon tolikih godina nisu u stanju popraviti teksture, nevedljive zidove i... Bješe, ne mogu. 3 sata dosta ove igre. Čim priđem 3 sata od sada u budućnosti prestajem igrati. Mnogo. Svaka minuta preko 3 sata je... Ne možeš, brate, hold on tankovi. Vi ste sa 10 otkov na ovakvom mapi, ne možeš, brate, hold on dominira čovjek. Pa nije to stvar, Babibolan. Nego stvar je tome što 10 šuteva, razumiš, na nišaniš tank, cilj ti je niša na tanku i popališ, nigdje granata zapne negdje u teksturama, razumiš, na nome je brdo. Znači, slova, ne gore! Umjesto da imaš 4000 damage-a, nemaš 1000 napraviti. Zašto? Zato što ti igra ne da. No stop, gaćaš teksture, ja, top maši. Super Kong. Gledano ljudi, hvala vam svima, jebi ga, izvinite što se malo iznervirao, ali jebi ga, baš igra jebe večeras, užas. Prestar sam za ovu igru, nije ovo igra više za mene. 5-3-1 blok. Ništa ljudi, lako noć svima. Ovako, baš lijep tempo, svako 2 tjedna upali stream, odigra 3 sata maksimalno i to je. Znači 6 sati mjesečno dosta. Uglavnom, hvala vam svima što gledali stream, ljubi brat mister. Čuvajte se, uživajte. Lako vam noć, vidimo se za 2 tjedna. Vjerojatno za 3, idući tjedan idem u Livno na godišnji, tako da me nema.